Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plače. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kude ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Dragi prijatelji, dobroveče, pratite novo izdanje emisije Srpska posla. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam u narednih, šta ja znam, sat i po. I pričamo naravno o srbskoj politici, srpskoj politici, nemam pojma, tako nešto. I šta ima novo? Pa i nema ništa, naravno što karneval se nastavlja, sve u svemu glupost za glupošću, ali nema veze, naučili smo se na to, pa nekako tera, aj kao neke par najvažnijih vesti, nisu oni toliko ni važne, nema ništa važno, ništa novo. Rđava beskonačnost se nastavlja, nemate gde odavde da odete. Možete vi fizički se odsediti, ali ovaj svet je bitno lud, ovo je manje više svednog desa. Kaže Vulin, ovo je sjajna, ali on kad bi sad pričao o receptima za supu i ono čorbu, i tu bi ubacio Vučića negde, zahvaljujući Vučiću i to. Kad bi držao emisiju o kulinarstvu, opet bi Vučić bio. Kaže Vulin, prisustvovao pokaznoj vežbi Beogradskog odreda žandarmerije, žandarmerija, ocenjuje on, spremna za svako naređenje rukovodstva i predsjednika Vučića. Sad, kako je zivio Vučić sa žandarmerijom? Mi smo mislili na samo vrhovni komandant vojske. Naravno, vrhovni komandant vojske, onako kako to Srbi shvataju, inače, pravi komandant vojske ne može bude laufer koji je služio 9 meseci ili godinu dana vojnog roka. On može nešto tu da čak si ne pita nešto ozbra. Ali interesantno je ovo, sad od jedan put i policijom rukovodi. Predsednik Vučić. Ko će ako neće predsednik Vučić? Ko će ičime da rukovodi ako ne predsednik Vučić? Kaže dalje, Kon. Videli ste onu svinjariju. Ovo mi ne ide u glavu sad. Pratim ovo i kad god ovaj krizni štab kad se pojavi negde, muka im pripadne, postajem onako mračan. Predrag Kon kaže, medicinski deo kriznog štaba neće odustati, tražit ćemo zatvaranje na bar 7 dana ili sistem neće izdržati. Prvo, sistem je izdržao sa 8.000 dnevno, duplo više nego što sad ima. Sa 300 ljudi na respiratorima, šta znam, je sistem izdržao. Sad ima polovinu toga i ne može da izdrži. Omiljena Konova disciplina, ono, laži vere. I u celoj ovoj priči, medicinski deo kriznog štaba je predlagao još jesena, stoji to, medicinski deo kriznog štaba. Uvek ima izlaz. Naime, niko ne mora da bude deo kriznog štaba. Uvek može podnese ostavku. Uvek može da kaže, evo, ja se ne slažem s ovim kako nemedicinski deo kriznog štaba vodi krizu. Ja neću da se moje časno ime razvlači i prlja. To ko ima časno ime za početak. Ko nema časno ime, i to je to prosto. Oni bili pod nekom istragom, neke muljačine oko vakcina za svinjski grip. Ne mogu da se setim svega. Ali ni on, ni Tiodorović, ni ostali ne moraju da budu članovi, nisu urođeni kao članovi kriznog štaba i ne moraju to da budu, u krajnjoj liniji, mogu uvek daju ostavku i reše problem. Ostavka je način da se spase obraz.
njima nije stalo do obraza, nego do druge stvari. Dragan Đilas, malo sam se smeo, malo sam plakao kad sam ovo čitao. Stvarno je nevjerojatan talent ima da to je ono kao Dragan Đilas i Aleksandar Vučić ujedinjeno, ono kao braća Grimm. To bi moglo biti. Pašće Vučić uz minimum slobodnih izbora i slobodan RTS. Oni toliko sebe precenjuju, ili on, ajde da kažem on, pošto on daje ovaj intervju. On sebe nevjerojatno precenjuje. Njemu kad bi dali sad RTS da ga on uređuje, on ne može obori Vučića. Oni ili ne kapiraju gde žive, ili lažu svoje birače, svoje simpatizere. Treći ne postoji, ili svesno lažu, ili nemaju pojma, što je opet razlog da im biračko telo ne veruje. I to tako ide u krug. Minimum slobodnih izbora. Nema minimum slobodnih izbora. Postoji zakonska regulativa, ne pogađate svi privatno sa Vučićem koliko hoćete, koji komadić slobodnih izbora da vam odseče, kao komšija, može pola kila od slobodnih izbora da se odseče, može. Ja može 700 grama, komšija, može kilo i 700, mislim, to je sve bez veze. Ovo je potpuno uz minimum, nema minimuma slobodnih izbora. Ili su slobodni ili nisu slobodni, ja na njima učestvati nikad neću, ja ne volim demokratiju prosto, dok još sme da se ne voli. Ali, ne razumeš šta znači ovo, uz minimum uslova, nema minimum. I slobodan RTS. Šta je slobodan RTS? Zašto slobodan? RTS kad je slobodan, jer oni ovako zamišljaju slobodu na medijima. Njima je sloboda na medijima kad RTS da pola vremena njima, pola SNS-u. Ne. Slobodan RTS bi bio, bar u mom nekom tumačenju, slobodan RTS bi bio slobodan da bira svoju uređivačku politiku bez da ga gaze i Đilas i Vučić i bilo ko. Ali i Đilas i Vučić ne vidu uopšte slobodne medije u tom ključu. Slobodni su mediji oni koji rade za njih. To su slobodni mediji. Dok radiš za mene, slobodan si, kad radiš za drugog, okupiran si. To je njihov ključ u kome oni vide svet. Generalno. Tako da, kaže, predložili smo model, sad razgovara o odnosima unutar opozicije, i kaže, predložili smo model koji će sprečiti sakupljanje kapilarnih i sigurnih glasova. Ako se te dve stvari ostvare, Vučić nema nikakvu šansu da pobedi na izborima. Njihova predstava je da Vučić ima 15 puta više glasova od njih, zato što ima neke kapilarne i sigurne glasove. Da vas podsjetim, sigurne glasove izmislila Demokratska stranka. U vreme dok je Đilas bio u njoj, išli su od vrata do vrata i skupljali sigurne glasove. Oni su to izmislili i nije izmislio Vučić. Nisu mislili da će ikad biti opozicija. Sad kad su opozicija, lepo je bilo da nema sigurne glasove. Mislim, njihovi zahtevi su smešni. Ne postoji način da se zabrani prikupljenje sigurnih glasova. Prikupljajte i vi. To je sasvim druga priča. Slobodni ste i vi da prikupljate. Ne navijam nizu koga, baš me briga. Nego samo govorim kako to izgleda, kakva je postavka. Kaže, Vučićev režim je okrunjen. Vidim. 50 i koliko, zavisno od istraživanja, od 54 do 57% bi glasalo za taj režim. Plus Šapić, plus, ako o režimu govorimo kao režimu, plus Šapić, plus SPS. I režim bio bitno okrnjen tako što bi dobio 80-82% glasova. Oni nemaju predstavu ili nemaju predstavu gde se nalaze ili lupetaju i lažu gore nego Vučić. Neverovatno. Zatim kaže, mi živimo u zemlji u kojoj je jednoumlje, u kojoj sve zavisi od jednog čovjeka. Ne, mi ne živimo u zemlji u kojoj je jednoumlje. Ili, ako živimo u zemlji u kojoj je jednoumlje, onda je okej. Mislim, šta sad ti možeš ako svi hoće jedno? Ili dramatična većina hoće jedno? To nije jednoumlje. Jednoumlje je kad ti ne smeš da pisneš, da izrekneš drugu misao. To je to. I sad kaže, u kojoj sve zavisi od jednog čovjeka i svi smo se polako navikli na to.
Đilas se tu već laže. On tačno zna da ne zavisi sve od jednog čovjeka, nego sve zavisi od stranaca. On mu glupo kaže, jer se i on nada da će od stranaca nešto zakači. Ljudska duša je bio, tako smo svi mi. Đilas je istakao da će najkvalitetniji ljudi iz opozicije pregovarati sa predstavnicima režima. Najkvalitetniji ljudi. Po oceni Dragana Đilasa. Mislim, koji je kriterijum za najkvalitetniji ljudi? To? Dakle, lupetanje u svakoj rečenici, ono, u svaku reči je uvijen malj, što bi rekao Brana Crnčević. Ovo nije borba države protiv kriminala, već obračun kriminalnih klanova. Mi smo o svim tim ljudima pričali, o Stefanoviću, Dijani Hrkalović, Papiću, Kokezi. Tačno je, pričali ste o tim ljudima. Kad su neki drugi pričali o vašim ljudima, vi ste i branili. O vašim lopovima, vi ste i branili. I treba budete srećni, ali zaista srećni, treba budu što ih je Vučić, uprkos retorici, jeli, što ih je Vučić pomilovao, abolirao ih je. Mislim, to je cela priča. Mogao je svašta da ih radi, mogao je. Mislim, nije mogao od stranaca, ali dobili su aboliciju i pametno bi im bilo da ne talasuju puno. Ja imam animozitet prema ljudima, ozbiljan animozitet imam prema ljudima koji druge optužuju za sve ono što su sami radili. Način na koji Vučić danas postupa sa izborima, sa izbornim procesom, sve to je ono kako su oni postupali. To je metodologija demokratske stranke. I sad Đilas pere ruke od svega toga da je to bruka jedna. Znači, nestvarno je. I šta je još rekao, kaže, kad me pitaju šta opozicija radi, kaže da ne radi ništa. Mi pijemo kapućino, ali u pauzi između tih kapućina opozicija radi mnogo. Danas sam dobio ponudu da se sretnem s jednim liderom jedne opozicione strančice, pa da popričam malo, pošto se uvatio za ikonu i prilego na pravoslavlje, na naciju i tako dalje. Ja sam odbio. Ne želim da se viđam. Ne može se bezbroj puta proći kroz istu priču. Tačno je da svako ko ulazi u politiku mora da uđe kao patriota da bi kasnije zajebao biračko telo. To je kod nas običaj. To je i kod Hrvata običaj. Uđe na političku scenu kao Hrvatina, zaštitnik protiv srbočetnika i ono, onda uđe u kriju, napuni džepove i ode. To tako ide. Ja sam mnogo puta prošao kroz to i ne želim da učestvujem u toj vrsti priče. Desni centar i ono, lizanje ikona i te stvari, prosto ne mogu sebe vidim u tom. Apsolutno ne vidim sebe u tom. I kaže, bira se najbolja nova hrvatska reč. Znate li šta su vele? Pošast, hinobran, društvo staj. Ili obustavka. Vele pošast je pandemija. Pošast bi bila epidemija, a vele pošast bi bila pandemija. Onda hinobran je štitni za lice, onaj, i tako dalje, i tako dalje. I meni je svaki put kad čitam ovo, smešno, za newsletter predložen je novosnik, za regenerator obnovnik, za solarnu ploču suncozor, za osobu koja govori znakovnim jezikom, za osobe oštećenog sluha reč rukozborac, za screenshotovanje preklikanje, za tabu zabranjenica, a za korektor prebrisač ili prebrisnik. Meni ovo je bilo smešno, bez obzira ko to radi, ne zato što su Hrvati u pitanju, nego jezik je ono što je uvečito u preoblikovanju. On se ne propisuje. Gramatika se propisuje, jezik se ne propisuje. Ljudi govore onako kako govore. Ja ne mogu da zamislim, evo ima tu Hrvata drugara, pa recite, ja ne mogu zamisliti neko pito ženu, jel može Miloklizi, ono. Ili ne znam, ono, držnježnik i te stvari. Ne mogu da zamislim to neko rekao ženi. Bez obzira što to onako zvuči
hrvatski. Mislim, bez veze, neke stvari su takve da prosto... To su Mađari radili u 80. godine, postojala neka komisija tamo koja nije dozvoljavala ljudima da restoran zovu drugačije nego eterem, ono, to je bilo tako. I sad ko napiše restoran, plati kaznu. To je, ne vredi, život je, danas je Mađarska puna restorana, kafeja i tako dalje. Život ide svojim tokom, ti ne možeš ga siluješ. Tako i vokabular ide nekim tokom. Objektiv piše novina Neša Stefanovića, bar kažu da novina Neša Stefanovića. Nisam siguran, ali moguće. Američki diplomata vršlja po Vučićevoj stranci. Objektiv otkriva dakle kreće kriminalizacija predsjednika. Sad, bez obzira da li se radi o Neši Stefanoviću, Vučiću i tako dalje, oni se uopšte ne njuškaju sa strancima. To su samo ljudi iz njihove stranke. Oni ne bi sa strancem se ni ruku. Šta neću čitati i čega se neću naslušati. No, valjda i to spada u našu sudbinu. Moramo svaki dan da slušamo milion. Milion laži. Ovde ne može predsjednik i premijer da bude neko ko se nije nagodio sa strancima. Pa time daj i primjer onima ispod sebe šta treba da radi. Mislim, ne može ni Ana Brnabić, ni Vučić, ne mogu oni budu posljednji koji će biti u kontaktu sa strancima. Što bi rekao narod i moj sluga, slugu traži. Moraš da prihvatiš da i drugi hoće da se druže sa strancima i da zakače po nešto. Ako Bog da i koliko Bog da. Ja. Srbija četvrta u Evropi po broju novozaraženih koronom. Mi smo u rekorderi. Naravno, ovim se Vučić nije pohvalio da smo četvrti u Evropi. Lepo bi bilo da izađe i da se pohvali. Jebi ga, kada već volja se hvali, onda bi red bio da tako... Kaže, detektor laži kao spas za nevine. Ne, detektor laži ima manju uspešnost, manju zaštitu od kineske vakcine. Dakle, ili PCR testovi. Dakle, detektor laži je pomoćno sredstvo. Kad bi on zaista vredeo nešto, on bi bio dokazno sredstvo. Ovako je neobavezan. Na sudu ne znači ništa kao dokaz. I sad kaže, detektor laži kao spas za nevine. Nije istina. Naprotiv, u državi koja je vina, ili da kažem kriva, ja, koja je neozbiljna, poligraf je preozbiljna igračka u rukama neodgovorne gomile. I zato to nije spas za nevine, jer ti nevinost opet moraš poslati na sud da dokazuješ bez obzira na poligraf. Dakle, ništa nisi uradio, ali rizikuješ da ti smeste na poligraf. I to je cela priča. Pa svi ovi koji su u vrhu odbijaju poligraf, jer oni znaju s kim imaju posla. Spisak od 14 pitanja za Dijanu Hrkalović. Politika se uključila u hajku, što nije čest slučaj. Nije važno koja su to pitanja, da može proizvodno, 144 pitanja, 14 pitanja, nije bitno uopšte. Stvar je u tome što se politika priključila hajci. Harang se priključila, što je stvarno onako fuj. Dobro, svaki treći oboleli ima britanski soj, sve je gora epidemiološka slika u zemlji, naravno. No, to će ići nekim svojim tokom, mislim da ćemo ovog puta oboriti onaj rekord od novembra, decembra, onaj od 7999, mislim da ćemo ovog puta oboriti taj rekord, ali poenta cele priče, možda i nemam pojma, ali poenta stiže njujorski soj, stiže južnoafrički soj. Kad sam prvi put video, ne zato što sam pametan, nego nekako meni je to sve izgledalo normalno, jel? Kad sam video da se pojavio virus u Kini, kao što kod nas nikad neće doći, on je 12 sati let avionom daleko od Srbije. Danas više ništa nije daleko. Daleko je Pinosava. Iz Pinosave bi teže došao u Beograd nego iz Kine. Zato što je mnogo manje ljudi iz Pinosa je danas u Beogradu nego iz Kine. Ovde su hiljade Kineza. I da ne govorim koliko naših ljudi ide tamo. I to. Slušam ljudi koji kažu ovo nikad neće stići ovde, gledaj mi, ne mogu da verujem. Ovo nikad neće stići. Engleski soj, da li će stići do nas? Pa naravno će stići. Tako sad dolazi, sad je vreme da ugostimo južnoafrički, njujorški, losanđeleski i tako dalje, ostale soje.
Sad ćemo ugostimo sve njih kao dobri domaćini. Nikakve mere se ne uvode, osim da zamažu oči teletabisima. Teletabisima se mažu oči i to je cela priča. Funkcioneri SNS-a o odmetnicima u stranci. Odstraniti kriminalnu kliku koja cilja Vučića. Dobro. Ako znate da postoji kriminalna klika koja cilja Vučića, zašto ne kažete ko su ti ljudi? Kaže Vučević, znam njihova imena, među njima ime i ministara. Pa reci. Reci, jebote, dužan si da prijaviš krivično delo. Tako to ide. Oni su svi to znali i pre. Šta sad mislite, jutro se Vučić probudio i to saznao. Svi znaju ko šta radi, nego sad su svi, ono, imaju efekat, promašio ih je ovaj krug i oni su zadovoljni i to je to. Koga je promašio ovaj krug? Pa sad Kokezini sumnjivi posluju carini, pa kad ste jutro saznali? Jutro se saznali da Kokez za Boga čovjek, je tako? Kakav šok. Kakav šok. Miši banani da se oduzmu firme i stan. A Dačić što se viđe s njim, šta je s tim? To smo zaboravili, je tako? Sjajno. Da li nam preti zaključavanje, otkrivamo sve opcije. Istražujemo. Veći rast zaraženih može da ugrozi vakcinaciju. Istražujemo, otkrivamo. Čovjek kad čita naše novine, mislio bi da je to onako kao neki akademski časopisi. Vrlo ozbiljni, temeljni i tako dalje. Oni dupe ne pomeri iz stolice i naprave časopise. Koji istražuju, otkriju ovi. Sad, jedno istraživanje po internetu je jednako ozbiljnom istraživanju. To je potpuno bez veze. Da li je potrebno vanredno stanje da bi se uvele mere koje traži medicinski deo kriznog štaba, zakon dovoljan da ne puknemo ko zvečka. To je, citiraju Kona, da ćemo pući ko zvečka. I kao da je zakon dovoljan i tako dalje, i tako dalje. Ovdje nije uopšte važno, ovdje se otkriva ono da u nemedicinskom delu kriznog štaba sede političari koji sprovode svoju volju, a medicinski deo kriznog štaba im služi kao toalet papir. Ljudi po imence, ljudi iz tog kriznog štaba, jedan po jedan su u ulozi toalet papira. I oni pristaju na tu ulogu. Da li je to zbog neke parice, da li zbog toga da iz fioke ne iskoči neka provizija ono iz prošlog doba i ovo, zahvaćena prijavom i tako se. Dobro, dozvole nema ni za bolnicu u Kruševcu. Dobro, ovo je već neozbiljno. Ajde da zatvorimo bolnicu u Batajnici i Kruševcu zato što nemaju dozvolu i da prebacimo sve obolele u kliniku koju plaća list danas. To bi bilo ovako sjajno, jel da? To tamo bez veze. To je tako. Dobro, dobro, Kurir veli, tajna mreža, sprega funkcionera i mafijaša u zaveri protiv predsjednika Vučića i njegove porodice. Tu su slike i Kurte i Murte nabacane bez veze. Zapravo, jer vi opažate, osim Belivuka, što je uhapšen, vi zapažate uopšte da postoji neka krivična prijava, da postoji išta, osim rekla kaza. Oni se slušavaju Kokezu i Dijanu Hrkalović u svojstvu građanina. Ne kao funkcionera ovakvog ili onakvog, nego nešto u svojstvu građana saslušavaju i to ne saslušavaju, nego dovode informativne razgovore. Ovo je hajka, dakle, vi nemate ništa, nemate krivične prijave, nema ničega. Naravno, teletabisi to ne vide. Teletabisi uopšte ne opažaju da hajka po novinama i krivične prijave su dve različite stvari. I tako je. Zavere protiv koga? Pa protiv Vučića i njegove porodice. Neverovatno, balkanska mafija, tako dalje, tako dalje. Nameravali da od Srbije naprave svoju privatnu državu, Kokeza, Belivuk i ovdje, da naprave svoju privatnu državu. Oni prvo ne mogu naprave privatnu državu, ova država pripada strancima, ne pripada ni nama, ni njima, ni Vučića. I mislim da oni to znaju, da nisu naivni. Tako da svakako nisu planirali napraviti svoju državu, ali da su hteli se izbore u okviru države za neko bolje mesto, to je sigurno.
i sigurno je da su to pokušavali uz Vučića, jer je to dalo najveće rezultate u tom trenutku. A ne protiv Vučića. Ne, ti ne možeš protiv Vučića da se obogatiš. Samo uz njega. To je osnovno. Visoki funkcioneri SNS-a koji su preko noći došli do ogromnog bogatstva radili o glavi predsjedniku Vučiću. Neki anonimni funkcioneri SNS-a radili o glavi Vučiću. Nema ništa od toga. Ova afera je mrtva rođena. E, dobro. Pipsi mafijaške hobotnice i tako da. Jo, ako moj čalek je bio čito, zlo bi bio. Ovo ne smije se daje njima čito. U Šid stiže investicija od 20 miliona evra. Dnevnik Novosadski opet podelio 20, opet se deli 20 miliona evra. Nova COVID bolnica. Sad, ajde. Nova COVID bolnica u okolini Novog Sada. Ja nisam vidovit. Ali nekako, sećate se pričah da je ovo virus sudnjeg dana, on neće zaustaviti nikakvu vakcinaciju. Ako zaista veruju u vakcinaciju, ako zaista veruju da to može rešiti problem, nije mi jasno zašto prave nove COVID bolnice. Jer ovo u svakom sledećem talasu pokazuje se da je sve bešnije i bešnije. Sada je ozbiljno pitanje zašto nove COVID bolnice, kad pobeđujemo. Tako to ide. Zbog korone je naravno vikenda sve zatvoreno. Dajte se, lažemo. Šta se lažemo? Šta se lažemo? Šta, sve zatvoreno dva dana? Tako ti ide. Tončev opljačkan u Nišu, ministar u koferu nosi 5000 evra, Novica Tončev iz SPS-a. Pa dobro, i njegov šef je nosio mnogo više, pa niko ništa, šta. Kokeza, Dijana i Stepanović moraju hitno na poligraf. Stepanović, ne Stefanović, nego neki Stepanović, nije važno. Moraju hitno na poligraf. Niko ne mora na poligraf. Niko ne mora na poligraf. To je još jedno spinovanje. Pomagale Belivuku u zločinima, Tijana, iPhone i Mimi Oro radile za mafiju. Pa nisu one radile za mafiju. Rade za mušteriju. Ne za mafiju. Dobro, bagirima na Šilerovu 2. Ja ne mogu da razumijem sad, ajde, bio je kao zemunski klan, kako veze sad ima kuće u Šilerovi sa tim? To meni liči na one engleske srednjevekovne kazne kad obese magarca zato što je, ne znam, pojao tuđu detelinu i ušao u tuđe pa ga obese za kaznu. To potpuno bez veze, sad kao rušit će i ovo beli u kol. Ja znam da za to mora da postoji racionalan razlog. Da te priče da mrze, da ruše to Belivuko, šta, sad simbolički se zatire zlo, ne razumem o čemu se radi. Kamere koštale 200.000 evra sa najboljim izraelskim softverom. Pa šta se sad brinete da kamere nisu postojale iznutra? I šta su snimile i sve to? To ne mora značiti da su CD-i i ovo da se nalaze u toj zgradi, mislim. Vašte. Smešno. Dobro, pomoć možda dobiju i oni bez posla. Ovo može ovako uvrnut, naslov može bude samo u Srbiji. Zapravo je pomoć onima bez posla najnormalnija stvar na svetu, pa tek onda onima sa poslom. Zapravo bi oni koji nemaju posla trebalo da budu prvi koji će biti spasani, pa onda redom tako. A ovdje kao, eto, možda bude i za njih nešto. Budi Bog s nama. Dobro. Patrijarha Porfirija. Patrijarh Porfirije se sastao sa Goranom Vesićem. Pišu 24 sata. Istovremeno, Patrijaršija javlja da je on u izolaciji, zato što je bio u kontaktu, čujte sad ovo, sa sveštenikom koji ima asimptomatsku laku kliničku sliku. Sama rečenica po sebi je glupa, jer taj koji ima laku kliničku sliku jednako može teško da zarazi drugoga, kao i onaj koji ima izraženu simptomatsku sliku. Dakle, ovi crkve kad ga odvale, oni ga odvale kod ih, Bože me oprosti, vodi Ana Brnabić. Onda se istovremeno u izolaciji se istovremeno sastao sa Vesićem.
Lepo je bilo se dogovore kad lažu. Zato se ja zalažem, stalno postoji jedan pres biro, kao u vreme Bebe Popovića i Sablje. Jedan pres biro koji daje obavezne komunike svim medijima. I onda ujednače laž. Tere daj. Objektivno osnovani piše predsjednik Fudbalskog saveza Srbije kopira Eskobara. Kako kopira? Eskobar malo dete, čujete. Koliko je zaopsednut kraljem kokaina? Ne, nevjerojatno. Slikao se tamo sa prijateljima, ne, slikao se i to baš i samog Eskobarovog uporišta. Ako hoćete dokaz da je neko kriv za nešto, samo vidite s kim se slikao i šta je volao. Pa sad ako je neko volao Moniku Belući, on je hteo da bude Monika Belući, mislim to tako. Ide. Ruka spasa iz Srbije, Bosna primila 5.000, 10.000 vakcina. Ne mogu da ustanovim, u jednim novinama je 5.000 doza, u drugima je 10.000 doza. Da li 5, da li 10.000? Mislim, potpuno je sve jedno. I da je 10.000, to nije ruka spasa. Ako je 10.000, možda će spasti 5.000 Bošnjaka. A ja koliko znam, ima i bar 6.000 tamo. Mislim, ne znam se, ima ih. Pitanje su milioni. Kako oni misle, kao Isus, ono što je nahranio sa dve ribe i pet hlebova nahranio hiljade ljudi, tako će Vučić da vakciniše 1,5 milion ljudi sa 10.000 doza vakcine. Ovo već odlazi veoma daleko u mistiku, ono potpuno. Zbog korone struka traži radikalne mere. Da je struka, ona bi odavno izašla iz tog kriznog štaba i otkrila celu prevaru. Oni nisu struka. To su ljudi koji lažu o broju mrtvih, o broju obolelih. To je funjarlo u svoje vrste. Sad kao struka traži. Koja struka? Koji autoritet on ima da bilo šta traži? Mnogo, kaže Bolovi, gužve pred COVID ambulantama, raste broj novozaraženih, važno je da se epidemija ne otrgne kontroli. A kad se nije otrgla kontroli? Kad smo je mi to nešto iskontrolisali? Oni, kad dođe do prirodnog malaksavanja, što se dešava u svim zemljama, roka ga jedno mesec dana, onda počinje prirodno spuštanje broja. Oni kažu, evo, uspjeli smo, naše mere rade. Ništa da ne radiš, ono će padne broj obolelih. I kuga je prošla, a nikakve mere naročite nisu imali, jel? To ja samo čekam kada će Vučić biti zaslužan što sunce izlazi ujutru i tako, eto, mi smo svojim radom natreli sunce da izađe i tako. Priče za debija. Leka kaže, dobro vam večer, gostan Milane. Dobro večer, gostan Leko. U kom veku ili u kojoj vremenskoj epohi mi živimo? Po mom shvatanju stvari sredina 16. veka, Louis XIV. Kao Alek I. Svi pokazatelji su tu da istorije i nema. Karakteri su isti, ponašanje također, laž, podmićivanje, zakulisne radnje, prevare. Borba za milost cara u želji da se provede makar noć u Versaju. Naravno, mi imamo našu skupštinu. Skupocene metrese, kinđurenje i šepurenje na sve strane, novokomponovi bogataša, kaste i siromašna raja koja se sa oduševljenjem prati i šta sve on, mislim, bogati, radi. Isto imaš bogate moćnike koji držu crkve po bajčetini, verovatno pokajnice. Takođe imaš i one koji u svojim crkvama na freskama oslikavaju same sebe kao svece, uzeo za primjer keramičara iz Kruševca, a imaš i one koji svojim velikodušnim donacijama, naravno novcem naroda, crkvi, dobijaju za uzvrat ordenje ili blagoslov da prisustuju biranju ili čak i da biraju patrijarha. Imaš istopolne veze i njihovo favorizovanje u stihu odobravanje crkve, jer i tamo ima mnogo zastranjenih velikodostojnika. Danas imamo modernu tehnologiju, moderne automobile, avione, pametne telefone, ali smo mi, gospodine Milane, još uvijek zarobljeni u 16. veku i još i ranije. Ja ne odlazim u crkvu, tamo Boga neću naći. Zamisli da Isus vaskrsne i uđe u takvu ustanovu danas. Šta bi rekao? Pobegao bi glavom bez obzira. Pa ja mislim bi svaki pošten čovjek pobegao glavom bez obzira. Ne samo Isus. Ali dobro, slažem se. Vjerojatno si Velja, ovaj sad aktuelni, svaki put krstio kad je prolazio pored neke od crkava. Jednostavno je tako. Mi smo ostali u nekom prošlom vremenu. Vremenska mašina se kod nas pokvarila i sada smo tu gde smo.
da je popravi naravno ne zna niko i da masi ne bi bilo dosadno, preko medija nas se serviraju razno razne spodobe, lažovi, poznavaci pridika što iz političkog, što iz svakodnevnog života. Od naše elite ostadoše samo elitne prostitutke. Divne devojke. Seksualne radnice. Koje se još kako trude da za novac osim polnih i drugih bolesti unesu i malo topline ovaj narod. Eto ga sam Milane, želim vam laku noć u 16. veku u Srbiji, lepo spavajte, možda se sutra i probudimo u nekom drugom vremenu. To doba Luja 14. je dao i Versa i Trianon, dao je barok, najviši udar umetnosti u istoriji, bar u istoriji ove civilizacije. Oni nisu, razlika između Luja 14. i Vučića, naravno, vrsta je zadata. Čovjek je takav kakav je, ne možeš sad napraviš nešto drugo od njega. Ali Luj i uopšte ta epoha, baroka je najviši udar, oni su bili ozbiljni plemići, nisu bili foliranti. Ovi naši imaju žvake, od žvake prave one razne ukrasne figurice iz dosade, mebliraju WC šolje, pozlaćuju đubrovnike, ovi su falš. Luj 14. nije bio falš, ovi su falš. Ali u pravu si, ljudska priroda je takva da se dupe uvek lako daje. Za noć, za pravo da se jedan dan bude nešto i neko i tako. Zoki kaže, u Srbiji ljudi uopšte nemaju koncept o tome što znači slobodna nacionalna televizija. Političari su okupirali medije i ponašaju se kao estradne zvezde. Politika je samo jedan segment života, koji je kod nas na medijima zastupljen dan je pretjeran sa 70% vremena. U informativnim emisijama je taj procenat veći. Gledao sam te programe u drugim zemljama, nigde ne videh ovakvu uzurpaciju medijskog prostora. U kombinaciji sa reality programima i sličnim zaglupljivačkim sadržajima koji se ovde već dve decenije plasiraju, dobili smo iskrivljenu sliku sveta i društva koja hrani niske porive, proizvodi mržnju i podjele među narodom koji evo ne zna ni jednu svoju zajedničku osobinu. Neki bi rekli jezik, čak ni to. I po dijalektima smo se podelili. Vidi, ti ovde nemaš neslobodne medije, to naravno da nemaš. Nezavisne nemaš. Međutim, ono što je vrlo interesantno, ako je RTS javni servis, jer mu daješ pretplatu, pa zato što je javni servis, treba da radi drugačije od privatnih medija. Ne. Ovde i privatni mediji dobijaju pare iz budžeta. Istina, projektno, konkurse za razne stvari i dobija, ali opet dobija iz budžeta, opet dobija naše pare. Znači, pare dobija od nas, a ima obavezu prema Vučiću. Ako ne bi volao da drugi plaća, a da taj ko je plaća ima obavezu prema tebi. To je tako. Dakle, ovde nema medija u onom zapadnom smislu nezavisnih, makar materijal, imaju vlasnik. Ne, ovde svi mediji ne mogu da opstanu bez donacije od države. Država mora stalno ili da im oprašta poreze, da im reprogramira dugove u nedogled. Ja mislim da Pink duguje Boga Oca za poreze. I tolerisat će mu se 1000 godina, za to vreme će ljudi izbacu iz kuće za 1000 evra dug. I imate medije koje država stipendira, poput Informera i ovih Vučićevih medija, koji na konkursima dobijaju ogromne pare od države, iz budžeta. Kako sad ti nemaš obavezu prema narodu koji ti daje pare, nego imaš obavezu prema Vučiću? Dakle, ovde nema u tom smislu nezavisnih medija. Nijedan medij ovde, ajde da ne kažem nijedan, ali da možda se desi neki postoji, ali ne kažem nijedan. Ne pokušavaju sa tržištem uopšte. Da opstanu na tržištu po tržišnim uslovima. Nego da ti neko pokrije gubitke, da ti to plaća. Ili da bi ti na miru mogao dok te drugi plaća, da čitavom narodu savjetuješ da proba sreću na tržištu, rizik, kapitalizam, a ti za to vreme živiš na subvencijama. A druge učiš da preživljavaju na tržištu. Danas sam čitao jednu zanimljivu priču, neki momak piše to, moral, ono, religijazni moral. Ja sad razmišljam o Srbima dok to čitam,
Moja prijateljica je na to objavila na svom zidu. Ja čitam tekst kao tekst. Piše ga neki novopravoslavac koji kaže kao, eto, naš, zapravo izjednačava moral sa hrišćanskim moralom. Nema pojma o čemu se radi. Hrišćanski moral i moral su dve različite stvari. Hrišćanstvo je metafizika i ništa više, a moral je moral. Ovi novopravoslavci valjda misle da smo pre hrišćanstva jeli ljude i ševili sestre, mislim, a posle kad je došao hrišćanski moral, onda to više nismo radili. Tako valjda zamišljaju celu tu stvar. E, tako nešto slično važi i za srpske medije. To je ono, to su privatni mediji. Taman koliko je moral hrišćanski, toliko su i mediji privatni. Kaže Miško, pozdrav Milanče, slušam te, nemam komentara za danas, ali ne znam šta da kažem, zvao sam druga iz Priboja, reči mi se tamo dešava haos. Kao i kod sela Ravni, jer se zbog mini hidroelektrane uništavaju reke. Opasnosti da će biti neki veliki haos nema. To se neće desiti, velikog haosa neće biti. Narod je potpuno nezainteresan. Do te mere je satrven da možda im uvedeš cev ne u reku, nego u dupe. I ćutaće. Ne postoji danas jedna kokoš piše, samo jedan trenutak. Slatko sam se smeo. Kaže, ja, ajde, neću ti kažem ime, da ne bruka, možda ima dobru familiju, pa da ne bruka familiju. T.M. od oca tog i tog, rođena u Beogradu, septembra 80. Ja, kao slobodan građanin nove zemlje, gde nađu ovde slobodne građane, to mi nije jasno. I kaže, pod puno moralnom, materijalnom i krivičnom odgovornošću izjavljen sledeće, neću poštovati potencijalni najavljeni policijski čas, niti bilo kakve zabrane kretanje i ostale mere koje su propisane od onih koji krše osnovna ljudska prava i slobode, shodno Ustavu RS. Dole okovi i lanci, ne vežu se sokolovi, a ni vuci. Izreka je, ne vežu se sokoli, ni vuci. Ali, nema veze, onda to malo proširila. Nije ni bitno. Šta hoću kažem, prvo Srbi drže do tog rudobusa. Ja pod puno moralnom i krivičnom odgovornošću izjavljujem to i to. Kao jebe se nekom za tvoj moral i tvoju krivičnu odgovornost. Drugo, mudrica mamina propušta jednu stvar. Neću poštovati potencijalni policijski čas. Za nepoštovanje potencijalnog policijskog časa nema penala. Nema kazne. Jel' tako? Nepoštovanje može samo u odnosu na pravi policijski čas, a ne na potencijalni policijski čas. Na kinetički policijski čas. A drugo, ne postoji ni materijalna, ni moralna, ni krivična odgovornost za izjavljivanje da nešto nećeš poštovati. Postoji za nepoštovanje, a ne za izjavu da nećeš poštovati. Zamišljati zločin nije zločin. Ali najslađe mi je što Srbi ono kad se grudo busuje, ja to kažem, ko si bre ti? Hoće li ikad naš svet imati ogledalo, da se pogleda, kaže, ovo sam ja, ovo je. Ne, definitivno ne. Ivana kaže, pozdrav Milane, nešto razmišljam, Vesice pre neki dan ispalio, pa u želji da ispadne pametan, odvalio i sledeće. Da zapravo nisu iz krivnog štaba tražili zatvaranje sa brojima koji su išli do 8000, a sad traže zatvaranje za oko 4000. Naravno da je logično jedno zaključiti da su brojke danas mnogo veće i od te tadašnje brojke od oko 8000. Danas u nekom razgovoru sam dobila konstataciju i pitanje, pa dobro, čak i da je tako i da je broj mnogo veći, šta bi Vučić imao od toga? Rekao da bi imao od toga šta god hoće. Od brige za ljudske živote do toga se pravi lud, zapravo onako kako mu se naredi i da je s toga jedno moguće zaključiti da se ga suštinski boli u ovom, makar svi kolektivno skapali od virusa. Da, ostao on ima od toga, on ima bezbroj mogućnosti. Vučić uopšte ne razmišlja u ključu u kome razmišljaju obični ljudi. I svake situacije, da li je koronavirus, da li je podela vakcina, da li je pitanje Kosova, on vidi samo jednu stvar, gde sam ja tu. Ništa drugoga pod milim Bogom ne zanima. I ti kada gledaš tako, ti ćeš vidjeti, ako se oslobodiš moralnih obzira, ne znam da li voziš kola, mnogi od vas voze kola, i imate vozače koji vode računa o drugima, ti možeš načinno voziš i besno, ali vodiš računa o drugima. Recimo,
Ne parkiraš se 5 minuta dok iza tebe raste kolona. Ja gledam, čini se juče jedna gospođa, juče i prekiče. Parkirala je auto i svi stojimo ko moroni. 5 minuta gledamo kako gospođa parkira auto na mesto na kome je, ona vozi neki auto priličan, vredna, vidim napumpana usta, to je radilo za taj auto i pokušava da ga parkira na mesto na koji ne bi stao smart. Za dvoje, onaj mali. I svima nam je jasno da tu ne može parkira, svi sedimo i mirno to posmatramo. Valjda tako treba. Halo Dušane. Poštovanje Milanče, kako ste? Dobro reče Dule, starački, kako bi bio? Ja sam zapravo Karavađo Milanče, tako mi je na... Messi, aha. Karavađo, tako, potpisao sam se, tako i ostalo. Dobro, ako si, lepo je, inteligentno. Jeste dobro Milanče? Da, dobro sam. Posle korone, pregura, manje više, dobro. Dobro, ti na slici bar ovdje izgledaš kao umpah-pah, izgleda kao da bi lako pre... Trenirao sam boks i to bukvalno tih dana pre toga, malo mi pao imunitet i vidim da mi nije dobro i ja budala i dalje i ostavilo me na dva dana blaga temperatura, ubio se od antibiotika i pregurao, ja bi ga 14 dana ležao. Pametno što si ležao, čuti, mnogi ustanu posle, čim mu bude malo bolje, ustane i... Reci. Da, viš, ja sad šetam do krsta i nazad, ja sam ovamo na konjarnik. Kažu mi ni to da ne smem da radim, kao. Zadišeš se malo onako, nisam baš... Pa, čujem te da si blago zadiha. Evo, dobro, sad sam večerop izašao malo ispred zgrade, prošetam. I majka zakačila po upolu pluća, pa kući pila te neke lekove, pa nije bolje, ja je tero, ajmo odmah da idemo, infektivno nije tela. I od Juri smo tamo vadili krv i jednu u Batajnici tamo. Sad joj je mnogo bolje. Šta, stavili su se na kiselnik, šta? Infuziju? Pa daju joj dnevno onako, sad ne znam, i te neke terapije. Nije baš kako sam čuo da ne mare za njih. Onako, znaš, obilaze ih, imaju nego, nije baš da ih ostave pa, znaš, da crknu i to. Evo, njoj je mnogo bolje. Dobro, hvala Bogu da je tako. Koliko godina ima mama? Pa, za sad... 70, tačno. Da. Ne znam, čujemo se redovno, kaže da je mnogo bolje, da se podigli onaj saturacija, ono 97. No, preživeće ako je saturacija pa tako dobra. Od doktora do doktora i svi različito, jedan priča jedno, drugi drugo, ja bukvalno sam psihički otišao da ne kažem gde, onda sam rekao sebi kako ti bude biće ti, ako te opali srce, ako nešta u pičku mati. Sve je lakše od slušanja, kad pustiš 5 doktora da te dave, sve je lakše od toga. Pa svašta sam se naslušao. Ovaj mi rekao, pi hemomicin i pančev duplo, 3 dana. Ovaj kaže, ko ti to rekao, znači ludnica. I njoj Kevi isto dali neki lek tamo u Rifarta Buđić da pije i izašao je alergije. I na infektu on je kaže tamo, kaže, ko vam dao ovo da pijete, vatuju se za glavu ljudi. Znači pojma ni oni više ne znaju. Moj ima sad novo tih diplomaca iz Prištine radi ovdje, to je sad. Bruka. Slušaj, Milane, svako veće, a ne znam, vi ko da ste naša generacija, kapirate stvari bukvalno onako za ove uhapšene i za ovo. Ja mogu i više o tome kažem nego ne smem. Ne smem Karavađu više da kažem. Ali doselili su se i baš tu žive u mom kraju, preko puta mog najboljeg druga. Da? Ja što iz iskustva kažem, Marko, Veljo i dolazili su u kafiću, ja nisam vidio da su popred pogledali nekoga, bukvalno. Pa da su radili su vjerojatno sve to. Uvek se javi to, najnormalnije je onako. Da sam vidio da se kuče da nešto. Pazi, ti kaže jednu stvar. Tu su bukvalno u kraju. Do 90. godina. Mangupi iz kraja su bili mangupi koji su mogli se pobiju sa bilo kim i tebe i bilo koga. Od 90. počinju državni mangupi koji ne diraju obične ljude, uopšte lobujete pogledom. Ti si za njega vazduh. Pa jest, da. Kažem ti ovog druga mog, baš to mi najbolji drug, baš preko puta Marko je kuće žive, gdje su kamere i ovo gdje su počeli zidati, no kad god ga vidi izgledi ga, javi se, najnormalniji. Za njih je to normalno, javi se komšijom, nema
veze s tim. E sad šta su radili, da je ono, mislim, svima je sve jasno. Šta tu ima da se priča? Ne možeš ti doći do nekog nivoa ako te ne podrži država, ako ti ne ko? Da znam. Ko? Protiv policije sad... države si stigao do tog nivoa, pa to je priča za debile. I to doći će sto njih iza njih i to ti je... Baš to mogu ti kaže, ja ne znam kako će da ne znam kako će zabodu kod drugih. A čak i kod mog Ćaleta, koji je meni lakmus papir za ove stvari, napravili su grešku. Jer moj Ćale i sam nije blesao da misli da mafija može dostigne taj nivo iz čista mira, znaš. I sad počuje da brine da nije njegov Vučko tu negdje u toj kodom. On još ne sumnja na Vučka, on sumnja na Nešu i na ove, znaš. Ali ako poraste, počet će verovati da je Vučko tu. Slušam vam svako večer, bukvalno kažete kako jeste, ne vredi. Ne vredi, jebi ga. Kad ja vidim Matorca na trafiku ode i znam da će da se vrati s trafike sa informer rukama. Kakav je njegov pogled na svet, šta on misli uopšte. Ne možeš da ih ubediš. Ko voli Vučića, voli Vučić. Ko voli Zvezdu, može im svira 100 penala koji nisu, on će kaže šta me briga. To je tačno. Da ima simpatiju prema nekom, ne vredi, jebi. Dok je u njegovu korist, ne možeš da objasni. A imaš činjenice, neko zanemari činjenice. Imaš crno na belo, ne vredi. To vide ljudi. Ja sam mislio kad vide to... Da, to... Vide to i ne diraju, ono... Ma ne znam. Ne možeš da veruješ da... se baviš nečim, radiš nešto? Radim, Milanče, slikam realizam i to, baš ono što vi voli. Zato sam si pitao onda, kakve slike volite i to. Slikam, od toga je živim. Vidi, zato je Karavađo, jel tako? A Messi je zato što voliš fudbal. Pa da, on mi je omiljen i ona lako i upravo ste, nije mi neka inteligencija jača snaga, više snagi imam nego... A to ne mora biti, ne mora biti, inteligencija, pazi, kod slikara inteligencija zaista, ovo sad nemoj se ljuti što kažem, kod slikara uglavnom... Ne, ja sam slikar, nisam slikar, slikar sam po predeljenju, ovako, amaterski, ali mi odlično ide. Baš imam talent. Ali pazi, istinski inteligentan čovjek je onaj čovjek koji razume upravo ovo što si ti rekao, činjenice. To je istinski inteligentan čovjek, a ne doktrinar. On je inteligentan. Znaš, to je nešto sasvim drugo. Onaj ko razume činjenice, taj je stvarno pametan. A onaj ko ne poštuje činjenice... Ja sebe ne mogu da smatram glupim, jer kad pomislim 1000 puta nešto i vi to u emisiji kažete. Bukvalno pomisli bi vi izgovarate to. Znači, poklapaju se miše. To ne može bude slučajno. Da. Da znam svi da ste intelektualac i koliko ste inteligentni, znači, mislim, osjeti nekako, ne znam kako to dolazi. Osjetiš neke stvari i vidiš oko tebe šta se dešava. Samo da li će to neko da prizna? To je, pratiš egzistenciju. Ne treba pratiš priču, nego egzistenciju. Pa i kreće, ceo život. Da. Ma da, i krećem se ceo život tamo vamo i na vratima sam radio i znam s ljudima i vidiš jebi ga šta, kako funkcioniše i ne može da se prevrati. Jasno je sve kako funkcioniše i policija i ovi. A naravno, ali za to moraš da budeš u životu, na ulici, negde moraš, to ne može sa katedre da se vidi fakultetski. Život ne može odande se vidi, onaj ne sreće nikog, on sreće samo ljude iz tajne policije, ne sreće običnu policiju, znaš. Da. Tako ide. Dobro, Milanče. Dušane, hvala ti što si se javio. Da vas čujem. Pozdravite puno. Želim mami brzo ozdravljenje, a ti možeš, ako te ne mrzi, da mi pokažeš fotografiju neke svoje slike. Baš bi volio da vidim kako ti. Hoće, ali kako vam pošaljem na ovaj... Na Skype mi pošalji, da vidim kako to izgleda. Mene to mnogo interesuje, jer si rekao slikaš realistične motive. Volio bi da vidim. Sam ovu, gubi se. Hvala ti i pošalji mi neku sliku. Aha, nedostaje mi pozadine malo, pa ako mogu neku tvoju sliku koristim kao pozadinu za emisiju. Važi, Milanče, važi. Ajde, druže. Hvala ti i prijatno. Ćao. Držite se, prijatno. Trenutak... Ivana kaže, da nastavim poruku sad, da dodam još na temu, još negdje u septembru prošle godine reče neki lik na ulici, a ja čula bukvalno da sam prolazila pored njega, da će nas opet zatvoriti u martu 2021. godine.
Meni je ta dizija bila ravna pričama na Balkan Info, bez obzira na to da li će nas zatvoriti ili ne, čovjek izgleda u pravu. A što samo dokazuje da neko lepo kontroliše sve unaprijed, da će pandemiji biti kraj onda kad to nekome bude odgovaralo. Piše nešto malo pre emisije, poruka duža zbog toga. Znaš, ima, ja, sećaš one pesme Ženidba cara Dušana, pa kad kaže za Petrašina i Milašina, kaže u tuči su teške kavgađija, u piću teške pijanice, pak je teško džeab dati kavzi, smer dati kavzi, znaš, tuči. To važi i za koronu. Onaj ko je mislio se igra njome, lako može da izgubi i da izgine iz ruke. Da se otme kriza. Ovo nije ono što možda središ mitom sa ljudima. Ti virus ili otrov, ili bilo šta drugo, ne možeš da podmitiš. To je cijela priča. I kaže, dakle, ovom čovjeku sve te informacije, ja to ne znam, ali gle čuda, potrefila se baš u martu 2021. Pa vidjet ćemo da će nas zatvoriti. Nisam siguran, jer Srbija mora, moramo više radimo, privređujemo. Ti stalno zaboravljaš, smo mi protestanti. A možda nas i zatvore, onda ćemo brinuti za život i zdravlje ljudi. I u obe varijante ćemo klicati Aleksandru Vučiću, Aco Srbina. Jer jedno zato što spasava živote, drugi put zato što spasava privredu. Nema veze. Svaka priča je jednako dobra. Mila Veli kaže, detektor laži i poligraf će možda za godinu dve, a možda i pre biti uvršćen u dokazni materijal za populus. Dok to neće važiti za gospodu koja to bude odlučila da će biti. Može biti da se malo nejasno napisa, ali ko razume shvatit će. Pa da, za nas može poligraf postane obavezan. Za grofove ne mora. A ako su nam bili daleki izvršitelji orkestrirana hajka preko tabloida, evo tu su vidljivi su za onoga ko želi da vidi. A ako su nam bili daleko zakoni o rodnoj i ostaloj ravnopravnosti, i on je na pragu kao i zakon o venčavanju istopolnih osoba. Ovdje šta god kažu da je daleko od nas, stiže garant, samo je pitanje vremena. Mila, si mogla da misliš u mladosti našoj, prokujalo i davno, da li si mogla da misliš da ćeš jednom imati, ajde rodna ravnopravnost, ajde muškarac sa muškarcem, žena sa ženom, da li si mogla da misliš da ćeš imati zakon o zaštiti foka u Srbiji? Da si to rekla 85. negde na ulici, treba da imamo zakon o zaštiti foka, odbili bi te u kovin trepnuli ne bi. Ja mislim da bi tako bilo. Pre početka emisije bila sam u komšiluku na kafi. Tamo je uključen TV, na programu je bilo N1, bila su N1 vesti. Bila sam već pri putu, što se kaže, krenula sam i čuh vest da je Patrijan Profitije u karantinu zbog kontakta sa nekim sveštenikom koji ima temperaturu. To je naš prle. Nije to Patrijan Porfirije, niti Profitije, nego je to naš prd. Kako čuh vesti, izađo hvani jer ne mogu podnesiti toliku bol i patnju, ma kako vi to shvatili, šta sve neće glada mi pati. Evo i sad ti pričaš o tome, mnogo se dugo poznajemo, što mi je drago i milo, pozdrav za društvo. Ima poštenje, kaže Mila, veruj mi što idu u crkvu, poznajem mnogo njih, da li su zavedeni i da li me i da li ne žele da vide. Možda im je tako lakše, možda su zatucani, ima i takvih. Ali poznajem i obrazovane ljude koji idu u crkvu, zato nemam pojma i ne želim da znam. No se čudim što kažu Crnogorci. Ja ne mogu da razumem. Ja mogu, jedno vreme sam se borio protiv novopravoslavaca, tako što sam ponekad odlazio nekim kišnim utorkom ili četvrtkom popodne u crkvu između dve službe, kad nema nikoga i kad možda budeš miran, da ti ne dišu novopravoslavci za vratom, da ne padaju ničice, ono, udaraju glavom po pločicama i ovo, da ne kleče i samo budeš u miru 5 minuta i to je to. Međutim, i od toga se digao. Ok. Ne više ništa. Sve je uprljano, što kaže Dis, uprljano i opelo i krštenje. Sve je uprljano. I onda je bolje skloniti se. Alo, Vladice. Zdravo, druže, čekaj kako te čujem.
Aj, promo sad. Dobre. Odlično. E, super, ništa, sve polako ide, Milano, ja se trudim, tražim posao i tako, sve, treba vremena, znaš, samo da ne ulaziš u dugove, najvažnija stvar, jer onda kamata radi protiv tebe, ali ja mislim bit će dobro, samo polako, treba vremena, znaš, ja radim na tome onako stalno, sve vas pozdravljam, sve pozdravljam i, malo sam se promislio šta bi mogao da nekih par stvari da vam pomenem. Prošli put kad sam se javio, rekao sam vam ljudi za u baltičkim zemljama za ovaj od sat vremena dokumentara film, što je prilično vrlo zanimljivo da se nauči u ovoj predhrišćanskoj veri i kad razmišljaš, evo sad ih pominješ, to je jedna jednostavno nametnuta stvar od dozgo. To su se ovi nemenjići koji su se kao to sada kao onako moraš da budeš pravoslavan ako si Srbin, to je jedna najveća tragedija srpskog naroda, to vjerojatno si i ti rekao i mnogi drugi, ali to je meni najveća tragedija da ti meni moju nacionalnost, moj rod, moju krv vezuješ ti za neku religiju. Ja poštujem Isusa Hrista i sve to i kao ličnost i sve, da li je Bog, ja ne znam, ja znam što taj čovjek govori u odnosu prema ljudima, što je meni vrlo, vrlo lepo i ja se trudim na tome, a 90% ljudi koji sebe smatruju hrišćanima to uopšte nemaju pojma, uopšte oni osuđuju druge ljude, znači upriju prstom, ogovaraju, gordi su, strašni, ja radim na sebi. Ja više gledam ljude, evo na primjer Vahi, piše čovjek, javi se ponekad i tako, vrlo mi je drago, ovi ljudi iz Hrvatske, mi smo ljudi isti rod, predhrišćanski, mi smo svi isti ljudi. I ja na tako gledam. Ja razgovaram sa vašim, kad pričam s njima, kad se obraćam ljudima koji su iz tu, gde je naša bivša Jugoslavija, što su Turci inače zvali Rumelija. Rumelija zbog Rum. Oni su Rum zvali sve koji nisu muslimani, koji su zatekli tu Rum, u smislu Rum Rimljani, zato što su to sve hrišćani bili. Eto. I ja kad se obraćam svim tim ljudima, ja se obraćam njihovim predsima, našem vezivnom tkivu, kog ja mislim da još uvek ima, ali ga osjećamo instinktivno, ali ne znamo za njega. Kao vuk koji je pripitomljen, a instinktivno kada vidi zeca hoće da ga pojuri, hoće da ga pojede. Eto, tako da mislim da imamo svi taj jedan lep instinkt u sebi. Sada, samo sam, htio sam ovo par stvari da pomenem, Milan, evo, poslao sam ti jedan link, i poslao sam i Aleksandru, mnogo dobar čovjek, upoznao sam ga, evo, preko tvoje emisije, stupili smo u kontakt i čujemo se, zvaću ga opet i za vikend. Poslao ti, Milne, link, ovako, University of Ohio. Video sam, nisam stigao da pogledam, da. Nema brige, nema, sad ću vam reći, ljudi, ovo je jako važno da bi smo razmislili šta nailazi u budućnosti. Znači, University of Ohio ima Sex Week, seksualnu nedelju za svoje studente, seks nedelju. Nedelju dana seksualnog, šta ti ja znam, to je bilo sada od nekog 10. do 11. februara i trajalo nedelju dana. To je sponzorisalo najveće organizacije u Americi koja daje besplatne abortuse, znači stimulišu da imaju posla. A ta organizacija inače dobija pare od američke vlade putem donacije, znači od naših poreza se ubijaju deca. Dobro. Ali to je jako, ljudi, opasno, možda sami zamislite šta je, znači i to pogledajte, samo ukucajte nitrotu, Ohio University Sex Week, i pogledajte šta je, to su sve devojčice, studentkinje, i nose majice Sex Week, i to je kao obrazovanje o seksu, pa oni su poludili, oni čak imaju predavanje o tome, dating, kako da, kada izađeš sa nekim, kada izvedeš devojku ili kada izađeš sa momkom, kako da se ponašaš, koje pitanje postoje. Pa ti preplaćaš za te studije, ti imaš državni kredit 6% kamatu, a ovaj privatni kredit koji uzimaš od banke, odvalit ćete 10% kamatu, ti to uzimaš da bi to studirao. Poludili su, Milane, potpuno su odlepili. Pa kad odeš za studije, učiš nauku, oni su poludili. Ja dok sam studirao u Massachusettsu, imali su, mogo si da uzmeš časove da igraš ping-pong, mogu si da uzmeš časove iz bilijara, mogu si da uzmeš časove da bacaš frisbee. I znao sam jednog budalu, sretnem ga u autobusu, i on popravlja ocene, on uzeo sve časove fizičkog, i on popravlja sebi prosek. I on će da završi studije približno isti prosek ko ja, otprilike.
ali potpuno su od njih bolio, univerzitet je biznis. Univerzitet je, tvoja diploma, ti dobijaš fiskalni račun. I ovo je jako opasno što se dešava, ovo što sam pomenuo s ovim univerzitetom, jer isto sve ove promjene što se sada dešavaju, to treba da mislimo šta će biti 5 do 10 godina kasnije. Naprimjer, sada mogu dva muškarca da se ožene, udaju jedni s drugima, skoro svuda u zapadnom svetu. Ali šta to u suštini znači? U suštini to znači izjednačavanje normalnosti u analnom seksu u odnosu na vaginalni seks. I to, ljudi, treba malo da razmislimo da li je to, znači, to je ono što se sprema, je potpuna debilizacija. I čak neki časovi što su imali ove sex week, oni bre tamo imaju smer, može da studiraš seksualno obrazovanje. Oni bre imaju smer kako da zavodiš muškarce i tako to. I ovo sam hteo da ti kažem, ne znam da li znate, ima onaj sajt, nije TikTok, nego OnlyFans. OnlyFans koji je porno sajt, gde devojke kući stavi kameru i može da otvori svoj račun i onda ima ljudi pretplatnike koji moraju da ju plaćaju mesečno i onda se skida gola, gura vibrator u dupe, u šta god, i tako zarađuju pare. Puno devojaka počelo u Americi to da radi. E, imaju predavanje iz toga kako da otvoriš taj račun na internetu, da se snimaš gola i da guraš vibrator u guzicu. I muškarci tu isto rade, nemam ništa protiv žena, oni su poludeli. Oni su, Milane, poludeli. Tako da, to sam hteo da vam pomenem, ima što šta da vam kažem još. Jedna stvar samo zanimljiva što hoću da podelim ovako. Kad sam studirao ovde, ja sam studirao finansije, nama su dali, profesor nam dao da čitamo, morali smo da čitamo kao neku knjigu za jedan čas, i knjiga se zove se Liar's Poker, znači poker lažova. I to igraju na Wall Streetu sa novčanicama, pošto svaka novčanica ima onako svoj kod, brojeve i tako, i ti možeš da, i onda pogađaš koji su brojevi. No, međutim, šta on kaže, znaš, i to mi je malo zvučalo sasvim čudno, ali sad mi je, mislim, meni bi bilo jasno i ranije, ali sad mi je, znači, što oni kažu, oni počnu da rade u Goldman Sachs, i tu neki pripravnici počeli su da rade i tako, ti moraš da im daš dušu, ali ovaj objašnja u kakvom ti mentalnom stanju moraš da budeš ujutru kad tu dođeš na posao, zato što je stvarno ono, gladijator si, radiš o glavu drugima, drugi rade tebi o glavi, dakle nema tu, ili si kuvar ili si na jelovniku kad odeš na posao, nema drugog odnosa sa drugim ljudima. I ovaj kaže, ti svako jutro, kada moraš budeš u mentalnom stanju, pre nego što dođeš ovde na posao, kad se probudiš ujutru, da si svoj doručak odgrizao iz dupeta gladnog tigra. U takvom mentalnom stanju moraš da budeš. I bukvalno ti moraš da imaš to u sebi, kada ti dođeš na posao. To je jednostavno, to je čista, surova konkurencija. Eto, izvinjavam se, sve vas puno pozdravljam, držite se, čuvajte se. I, eto, čujemo se, Milane. Hvala ti, Vladici, prijatno. Prijatno. Povratak na poruke, kaže, da, pričak ti, Milka, idem i prestao sam da idem u crkvu, ne mogu da idem više, jer ljudi su ili polomljeni, pa su počeli da traže spas, duševni spas u crkvi, na pogrešnom ga mestu traže, to je jasno. Ti moraš danas biti u ovoj Srbiji, u ovim okolnostima. Možda i drugde, ali šta ja znam sad, ja u Srbiji znam sigurno da je tako. Vrlo snažan duševno, što podrazumeva, pretpostavljam, i neku vrstu genetske osnove. Budeš čvrst i da se nosiš sa činjenicama onakve kakve jesu. Znaš koliko je ljudi sposobno za to? Beznadežna manjina. Ti si sačuvala i sad šta god misle o sebi, kao što ja nekad volim, mislim o sebi kao pametnom čovjeku, zapravo to je nasljeđe. U to sam čvrsto uveren, zašto neki padnu, neki ne padnu. To nije slobodna odluka, nego nosiš gene predaka koji su bili ovakvi ili onakvi. I to je to. Dodaje, kaže, ne parkiraš se 15 minuta pod uslovom da znaš da se parkiraš, ali mora da vozi, voli da se pokaže, zaradila žena. Pa volka, što bi rekao Jutka, volka da vozi. A da biraš sladove 15 minuta, to mi ne ide pod kapu.
ja uopšte ne preterujem. Kad kažem 15 minuta, dao sam vrlo realističnu procenu koliko je žena birala sladoled, a ovde je parkiranje trajalo bar 5 minuta. I onda kad je posle 10 pokušaja videla da ne može se uparkirati na mesto koje je brat bratu pola metra kraće od automobila, ona je veselo produžila dalje. Veselo je produžila dalje. Danas sam sreo, šetajući po zemunskom keju, evo, tu mi je porodica bila, obe ćerke, žena, ja smo bili, mogu da budu moji svedoci. Sreli smo bar u šetnji od jednog sata. Smo sreli bar 10 žena sa napumpanim ustima. I barem jednu sa grudima koje su nestvarno naduvane. To je svet u kome živimo. Ja mislim, moj deda poludeo u ovom svetu. Da može da ustane iz groba, on je grešnik, umro 1991. godine, to je 30 godina se sad pomoći. Da je umro, mislim da se spasu. Dobro, nije mlad, nije umro, ima 80 godina. Ali, spasu bi se smrću. Ovo je ludnica u čemu mi živimo. I sad nije čudo što ljudi pucaju. Neko traži izlaz u alkoholu, drogama, bensedinima. Neko traži izlaz u crkvi, neku sektama, neku polusektama. Polusekte su ovi koji ne veruju te u maske, te u vakcine, te u ovo, te u ono. I uglavnom imaju već neku istoriju zavisnosti od nečega. Ja znam, imam u bliskom okruženju ljude koji su veoma adiktivni, lako se navlače. Moja odlična prijateljica je u mladosti gledala 5 filmova svakoga dana, uzima 5 kaseta iz videokluba. Da bi gledala 5 filmova svakoga dana. I nema na što se nije navukla. Znači, ono, to kad krene da igra jamb, onda to traje 2 godine manijakalno se igra jamb, 105 partija dnevno i tako. Adiktivni ljudi i oni se lako primaju na to. Međutim, sve u svemu, kako god okreneš, ljudi moraju da imaju nešto zašto će se uhvatiti u vremenu opšte propasti, sloma i svega toga. I kad vraća se na ovu priču od maločas, onaj što Kenja o hrišćanskom moralu. Nema hrišćanskog morala. Nema islamskog morala. Protestantskog morala i tako dalje. Postoje samo morali etničkih grupa koje stoje iza tih religija. Semitske religije su imale isti moral i pre nego što su kodifikovane kao religije. Srbi su imali neki moral valjda i pre hrišćanstva. Valjda su i Germani imali neki moral pre hrišćanstva. Nije sve bilo dozvoljeno. I onda su vere dobijale oblik tih kultura, a ne kulture oblik vere. To je velika zamena teza. I namerno ne kažem greška, obrteni uzrok i posljedica, baš namerna zamena teza. Kaže, pre 20 godina nisam verovao ni u tanga gaći, ako mi veruješ, kaže mi. Bre, šta ti je? Šta ti, ja imam ovde decu koja rastu, koja misle da je toga bilo ono pamtive. Onda su se žene uvek čerupale, ono, kopilići, da su tange večite i tako dalje, tako dalje. Mi znamo da nisu. Kaže, vidim da nam se smeši lepa budućnost slušajući Vladicu, Bogu hvala da ću ljubičicu mirisati od ozda. Nećemo, koji moj deda, nećemo videti mnogo toga. Hvala Bogu. I sada se čudimo Jozu što kaže da je nacija poružnjala. Nešto jeste genetika, nešto je apoteka i plastika. Kad vidim ženu sa nacrtanim obravama, pačim ustima i trepavicama kao crknute stonoge, veruj mi, muka mi je. Ako je poznajem, kažem onu čuvenu repliku, nešto ti se šminka uzjebala. Stvorena je takva kulturološka matrica. Pričam ja da je nekada ideal lepote, ako se sećaš, bila Marilyn Monroe. Danas je ideal lepote ova, kako se zove, Jelena Karleuša, nekad je to Twiggy, nekad je to ono, industrija ti nameće ko će ti bude ko će ti biti heroj. Nekad je lep Brad Pitt, nekad je lep Belmondo, nekad je lep čak i Charles Bronson, recimo. Određuje ti industrija koja će ti bude lepa. Industrija ti određuje i druge stvari. Samo što je najsimpatičnije u svemu tome,
što narod iz nekog meni nepoznatog razloga veruje da to što mu se podmeće kao neka priča, da je on sam došao na tu ideju, da mu priča nije podmetnuta. Meni je to veoma simpatično. Ne primećuješ uopšte kako ti mediji poturaju priču. Tako sam čuo jedno 100 puta u svom životu, sam čuo priču da je, kako se zove, Bata Živineć najveći srpski glumac. Zašto? Pa to su pročitali negdje. Ti viš da je gomila u stanju da rasudi ko je dobar pisac, ko je dobar. Ne, brate, oni ne mogu rasuditi ni dalje bolji, celog života lupaju glavu, dalje bolji Vinjauk ili Štok. Znaš, ne mogu oni da, ali i oni imaju neko mišljenje na osnovu ne znam čega, mislim, to je tako valjda mora bude. Dušan kaže, odlično. Hvala ti puno, Dule, hvala ti na ono. Ivana dodaje, kaže, Mimi Oro je baš nepravedno nazvana tako. Zbog dužine staža bi trebalo da je zovu Mimi Oreo. Šta sve nismo čuli do sada, ne bi me iznenadilo i da ova vrsta poštenih Oreo žena dobije jednog dana i nacionalnu penziju. To bi bilo prilično čak očekivano, ako mene pitaš. Jer privilegije u Srbiji, bilo koje privilegije, bilo koje prinadležnosti, nisam ja tu uvek shvatio, ali sad mi je jasno, privilegije u Srbiji nisu deljene za neke ozbiljne zasluge, nego za privrženost, za privrženištvo. Kao što su deljeni stanovi intelektualcima, radnicima su deljeni za šljaku, a ovima su deljeni onako, dobri stanovi, 4-5 soba. Što kaže Mihiz, veliki protivnik komunizma, pa u svojoj knjizi možete pročitati, odlična knjiga, bez obzira na njegove neke moralno ambivalentne stavove, odlična knjiga, on kaže kako je kad je on i žena diplomirali, ne rade ništa, a dobili stan na Starom sajmištu sa spratnim kupatilom, ne osoba kupatilo, nego je zajedničko kupatilo. I kao kako je taj komunizam loš. Tek si završio fakultet, a već imaš šta. Istina, nužni smeštaj, tako je. Mislim, to tako funkcioniše. Miloš kaže, dobro veče vam i slušalcima, ako imate u kući penzionera koji veruje u zlatno doba, dajte mu račune, neka pokuša da ih plati od svoje penzije. Razbijanje u tim, iluzije u tim godinama je surovo, može da škodi, ali često deluje. Miloše, ili Milošu, kako je bilo pravilno, narodnim pesmama je ono zdrav, Milošu vjeruje i ne vjeruje, tako, Milošu. Moj otac je sticajem okolnosti korisnik, malo fali po maksimalne penzije. Tako da plaća račune, što kaže, ko očale. I on ne osjeća egzistencijalno šta se dešava, ne osjeća egzistenciju. On ima priliku, onako mogućnost, što bi mnogi voleli, da sedi ko na dva matorca u Mapetu, gore na balkonu, jebeti što radi oni dole. Oni se gužvaju, lome se i to, a ti sediš nadmoćno iznad njih, jedeš 4 puta dnevno, možda odvojiš kintu i gledaš ono dole i kaže, stvarno, ovo je divan momak, ovo je Vučić. Pa naravno ti je divan momak. Njega i kad je Krajcov Vučić za neki 100, skoro 150 evra mesečno mu je i više uzima. Moj otac to nije ni osetio. E sad, to što on ne može da se uživi u situaciji onoga koji ima penziju 30.000, to već spada u neke druge stvari. Vuk Kašin kaže, pozdrav Milane, čitam u Danasu, koji inače nije gadljen na državne pare. Da, nije gadljen na državne pare, to je interesantno ovako i meni bilo kako nije gadljen na državne pare. Program Zelenović Nebojša, isto što nudi i Vuči, strateško partnerstvo sa Evropskom unijom i SAD, brzo rešavanje kosovskog problema i vladavinu prava. Koja je onda poenta njegovog postojanja, osim da obezbedi ideološku dominaciju euroatlantizma i pozicionirajući se kao alternativa Vučiću? Živimo u Vučićizmu, Đilasizmu i suprotstavljati Đilasa Vučiću bilo bi isto što i suprotstavljati Lenina Marksu, mada između njih postoje veće razlike nego između navedenog para naših dželata. Vidi, kad neko ulazi u politiku, on redovno ulazi u desni centar.
može bude i radikalno desno. I to je dozvoljeno da bi pokrio taj spektar, ali ne zato što je neko zaista ovde radikalni desničar. U zemlji koja je izašla iz komunizma pre samo 20 godina ili 30, nije ni važno, ti ne možeš imati autentične desničare. Njih postoji veoma malo. To su oni koji vuku neke desničarske korene od pre Drugog svetskog rata. Deda bio ovo i nam. A i to je sumnjivo kako mi tumačimo desničarenje našeg dede od pre rata i tako da. Nema toga u Srbiji. Desničari su proizvod službe, a ne... No, ajde, počinju, ne širim priču. Napraviš stranku, ulaziš u desni centar i ponavljaš sve što Vučić priča, ne možda promašiš. Ponavljaš sve što Vučić priča. I ne možda promašiš. S tim što nikad nećeš ništa napraviti. Jer on gospodari tom pričom i ti ćeš tu biti samo prišipetlja kome on može za usluge i izbornom procesu i za prepoznanje vizije da dodeli po nešto. Da da neku paricu iz našeg džepa kao što je dao Stamatović. Tako to funkcioniš. Tako to funkcioniš. Nema tu tajne nikakve. E sad, ako hoćeš zaista nešto da promeniš danas u Srbiji, nemoj ti imati nikakvu iluziju. Bez obzira od ličnih raspoloženja, vi možete u sebi biti komotno krti desničar i pravoslavac. Možete uspeti samo sa levičarskom pričom, pa makar je folirali. Jer desničarska priča je potpuno potrošena. To je učlanjivanje, odnosno ulazak u četnike 45. u aprilu mesecu. Ne 45. nego u aprilu mesecu ulazak. Dakle, kad su oni već po planinama gore u zbegu, ti onda se pridružuješ. To je potpuno promašena priča. Ako neko ima nameru da se bori protiv sistema, ako neko ima namjeru da samo zaradi od politike, onda desni centar. On je siguran da će pre ili kasnije biti nagrađen. I to je cela tajna o srpskoj politici. Ne smeš da uznemiravaš stranci. Njih bi uznemirila neka levičarska priča, ne bi to tolerisali. Došlo bi do neke nove obznane i ti stvari bi se razgolitile. Ovako, svi naši zastupnici su desni centar. A ankete kažu da bi Tito danas postao predsjednik Srbije na keca. Da može se kandidati. Kako su onda svi u desnom centru, a ne tamo gde postoje velike simpatije naroda? Plan. Regulisana stvarnost. Nikola kaže, da li misliš da će iza takozvanog medicinskog dela, da iza medicinskog dela kriznog štaba stoje stranci, i koju kvotu daješ da će pre ili kasnije biti novog vanrednog stanja i policijskog časa. Stranci stoji iza cele igre. Ne znam koliko stoje iza kriznog štaba. Ja to ne mogu da znam. Ono što mi je jasno da ovaj medicinski deo kriznog štaba da je sastavljen od ljudi toliko problematičnih da je to od zlaoci gore majke. To su ljudi koji žrtvuju narod svoje ambicije. Nadleše ime izigravaju neke polupolitičari, nešto. Strašno, to je sunovrat moralni. Za ovaj politički deo tu uopšte nemam iluziju da je sunovrat. Tako da je moguće da je krizni štab negde, mislim da ukupnu krizu oko COVID-a zaista i vode stranci. S tim što se Vučić, imajući informacije, prilagodio tome i to je to. A što se tiče ovog drugog dela, da li će biti vanredno stanje ili ne, uopšte ne zavisi od COVID-a. Kad smo imali 8000 dnevno bolesnih, nije bilo ni zatvaranja kafana, ni bilo čega drugog. Na 4000 nas vata panika. Vata nas, seća se kao juče kad je Tidorović rekao, ako broj obolelih u toku jednog dana pređe 500, zatvaram škole. Pa se rekao, pa spore. Kako je zima? Da, ostavku posle kada ne prati. Tere dalje. Da ne možete dati nikakvu kvotu, ali kad bi se kladio, recimo, rekao bi da neće ići na vanredno stanje, ali da će ići na neku vrstu lockdowna. Ne policijski čas, ali neka vrsta lockdowna. U smislu, zatvorit će kafane, tržne centre i tako dalje, bez vanredno stanje, pustit će da se šetamo.
Duško kaže, u Burgonju januara 1457. sudilo se krmači sa 6 prasića jer je izgrizla lice tromesečne bebe koja je umrla nakon toga. Krmača je osuđena na smrt vešanjem, a prasići su oslobođeni od tužbi jer su bili premali, a majke mi je dala loš primjer. Da, e, to je ono o čemu sam pričao. Amerikanac Edward Payson Evans je nekada početkom 20. vijeka napisao knjigu Krivično gonjenje i pogubljivanje životinja. Vrlo zanimljivo štivo, ima dosta simpatičnih slučaja. Preporučujem, jako je zabavna, omiljenim je slučaj nekog vrapca kojega su osudili na smrt jer je uletio u crkvu i pjevao tokom liturgije. Što se tiče borbe protiv mini hidroelektrana na rijekama, preporučujem da se uprati rad dekana Šumskog fakulteta u Beogradu, profesora doktora Ratka Ristića. Da, znam za njega i on podržava sve te priče. E, ovde neće moći ništa suradi ako se priče ne umreže. Ako poštari ne idu zajedno sa zdravstvenim radnicima i tako dalje. Međutim, svako kad štrajkuje, sam vodi računa da mu drugi ne daju podršku. Štrajkuje, a boji se da ne naljuti režim. Sindikalci su kontrolisani. I onda je to muka velika. To ne može da se reši. Tako su ovi sa mini hidroelektrana osuđeni da budu sami. Nekoliko seljaka protiv sistema. Sistem neće mnogo da ih bije, da ih tlači, ne, dolazi će jedan put, dva put, pet puta, 105 puta i na kraju će slomiti te seljake. Sistem ima resurse za, da slomi 10 seljaka ili 20. To je kraj cele priče. E, dobro, Ivana kaže, a Ivana, išti i daći ti se. Sve ćeš saznati. Da. E, Miloš veli, čekaj, on upozorio na puštanje kriznog štaba, da ne propustim ove večeras, počelo zakasnilo pranje ruku. Pa šta je radio godinu dana? Šta se gurao? Pa će vrati pare koje je dobio kao član kriznog štaba ili neće, samo dode. Ako mu kažu treba vratiš pare, ostaće. Ajde, molim. Neću, to su ljudi koji obraza nemaju, to nije vredno komentara uopšte. Kaže, Dragan iz Jagodine, postoje vrića da će gospodin, da bi gospodin barem 15% dobio na izborima. Pozdrav, Kristijan. Pa, vidi, ima veće šanse nego Novak Đoković, u ovako razbijenom narodu, da. Ovde Beli Preletačić je na potpuno žovijalna pojava. To je samo dokaz kako je dobro prošlo, jel? To je samo dokaz koliko mi politiku shvatamo kao cirkusku delatnost za jebansku. Mila kaže, aha, pre 10 godina sećam se ove gospođe silne što su vršile korekciju svega što je moglo, to su krile. Na pitanje novinara ili nekim emisijama nikad nisu priznavale da su bilo šta radile ili se pumpale. Što kažu, međutim sad ne kriju i da se hvala, već pokazuju snimke kako se bockaju, zatežu. A sad je to čak i brend, kad kažeš, sad to kad, dok nisi rekao, neko će stvarno pomisliti ti prirodno puna usta, sad je što da kažeš. E, oko njih sve sjaj mermer i zvuci koje, kakvi klinika. Kaže, znači, to se radi tendencijno i smišljeno, prvo radi zarade tih koji to rade, a i zbog celokupnog uniformisanja budala. Mada oni ne misle za sebe da su budale, to znam, kako. Su skramica društva. Ponovo kažem, ovde se ništa ne radi slučajno. Ne, onog trenutka kad novac postane Bog, ti si imala, u svom životu smo gledali različite sisteme vrednosti. Kad smo iskliznuli iz tradicionalnog društva, kad smo prestali da budemo seljaci i postali građani, prihvatili smo druge sisteme vrednosti, u početku jedan sistem vrednosti. Opšti građanski, one od sredine 19. veka. Da komunistički sistem vrednosti i ovaj najgori postkomunistički sistem vrednosti. I sad u tim sistemima vrednosti menjalo se, pa si nekad imao ljude koji su vredni, radni, pa se to nešto kao cenilo, pa su bili hrabri, pa se to kao nešto cenilo u tradicionalnom društvu. Pa ona tamo rodila 10 dece, pa se to cenilo. Kako se menjalo, danas je novac jedino merilo i ljudske vrednosti. Dakle, ko ima pare, taj istinski dobar. Njega treba slediti, njega treba imitirati. To više nema veze ni sa talentom, znanjem, hrabrošću, lepotom. Ne, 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 ne.
Ne. I naravno, kako ćeš steći, čak i da imaš pare, kako ćeš steći vrednost društvenu, kako ćeš te valorizovati društvo? Moraš da pokažeš da imaš pare. Nije dovoljno da ih imaš. Kakva je korist od toga ako slažeš paru na paru u dušek i niko ne zna kako tebi lepo ide? Ti moraš da pokažeš. Jedan prijateljicu koja je sa 60 godina uradila lice i usne, žena od 60 godina, da bi pokazala kako je dobro ide. Sam bio šokiran, ali dobro. Zoki šalje fotografiju, kaže danas, pogledaj na svom stranu novine danas, kazna gradonačelniku Beograda zbog skrivanja cene pobed spomenika. Em su uzeli iz budžeta pare za spomenik, pa im je i to malo, nego će opet iz budžeta gradonačelnik da plati nekakvu kaznu. Njega neće kazne kao fizičko lice, već će gradonačelnik sredstva iz budžeta prebaciti na neki drugi račun i rešene stvari. Pa lako je tuđim penisom gugini mlatiti, tako i ovo. Lako je našim parama da plaćaju kazne. Ima li išta lepše? A, tako, ovaj... vidiš, Ivana, upravo to ti priča. To što si prokomentarisala, to je to. Pozdrav Milane, kaže Jozo, potpuno si pravo kad sinoć komentirajući moju poruku kazao da mladi ljudi ne odlaze dobro na svojih prostora u zapadne zemlje u potrazi za nečim boljim. Premda ima više bičeva koji udaraju mlade ljude, ja ću ovdje izdvojiti tri biča. A to su bične maštine, bez perspektivnosti i ličnog osjećanja nepravde koji tjeraju mnoge ljude da napuste svoje zemlje. Ovdje na Balkanu bijeg od egzistencije, života, činjenica i politike intenzivirao se u posljednjih 10 godina, te se tom procesu ne nazire kraj. Aludirajući na Vojvodu Mišića Milane, da li će doći dan kada će se ljudi na Balkanu okrenuti i sučeliti da vide od koga bježe ili su u pitanju samo puste želje jednog politikologa? Nažalost, i politikolozi imaju... ne mogu pobegnu od toga, od emocija. Ali kad bi trebalo položiti kladu, položio bi kladu da se neće okrenuti. Mislim da ćemo tonuti kontinuirano, ovako, možda sa malom akceleracijom. Mi nismo više u stanju se podignemo. Mi smo kao onaj bokser koji leži na podu, znaš, posle udarca, leži na podu i vesla o rukama i kolenima, ali ne može stane na noge. Ne može stane, ili uspe da stane na noge, pa se zanese, pa opet padne. To smo ti mi. Nesposobni potpuno da mora da dođe, i ti ćeš to razumeti, ako neko razume do kraja, to će biti ti. Mora da dođe do ozbiljne egzistencijalne krize da bi se podigli. Dakle, mora se osjeti teška glad. Teška, ne ono glad preskočio sam obrok, nego se umire od glada. Mora da budu ratovi koji će biti surovi, ubijaće žene, decu. Mora da dođe do egzistencijalne krize da bi se stvorilo pokoljenje koje može da odgovori na izazov. Inače, ovako ne. Ova bulumenta, ovaj lumpe narod, a ja uopšte što bi vi tamo rekli, ne dvojim oko toga da je ovo lumpe narod sve na Balkanu, oni se neće izvući iz krize. Oni rešenje krize dalje vide u zatezanju između Srba, Hrvata, Šiptara. Oni rešenje krize dalje vide u trčanju za električnim zecom. Ovaj narod ne može da identifikuje problema, ne da ga reši. On je nesposoban da formuliše problem. A ti znaš da u formulaciji problema pola odgovora. Kume da formuliše problem, ume da formuliše i odgovor. Druže, kaže Gordana, odlična maramica. Odlična emisija je, Bože. Hvala ti Gordanija. Moja drugarica Boca. Pozdrav ljudi svima, pošto je evo 9.35, preskočit ćemo pozdrave. Da idemo odmah na poruke. Milan kaže, danas je Donjeck bombardiran sa više od 100 mina. Neeksplodirane mine su srpske proizvodnje, eksplodirane nisu proveravali. Ja uopšte ne vidim da je to neko čudo, Milanče. Pitanje je kako se fakturišu te mine i kome stiže dobit od toga. Da li država Srbija zarađuje? Što je po meni potpuno legitimno. Prodaj, brate, ako će oni se kokaju, nisi ti kriv što se oni kokaju. Srbija nije Amerika da može da izazove rat između Rusije i Ukrajine.
Srbija je jedna mala zemlja koja treba stoji po strani i ako može prodaje oružje jednim i drugim. I puni budžet. A ako Srbija to radi da bi punila nečiji džepove, ne budžet, to je problematično. To što su oni rokali našim oružjem, rokali smo se i mi kalašnjikovima ovde između sebe, pa niko nije vidio neki problem. Aleksandar kaže, Milane, možeš da mi pozemiš neke knjige iz tvoje biblioteke kao mali Alek iz onog predizbornog spota, vratit ću ih za 30 godina. Samo ako jedeš poklone lignice, ako si se time hranio, možda objašnjenje. Aleksandar kaže, neko reče, dobro reče, ćao, ćao. E, dobro, sad, Biljana kaže, da li si pripremio tatu za sutrašnje, bar je tako obećano za bezeknjivanje sveta, a i šire, one koje voli 30% više nego tebe, sutra obznanjuje činjenice. One koga moj tata voli 30% više nego mene. Pa dobro, to je normalno. Nemam ja emocionalni problem sa tim, može tata slobodno me ne voli, nisam mlad. Nemam problem sa ljubavlju, nego imam problem sa tim što moj otac veruje u ove priče, a uopšte nije izlapeo tu. To je paradoks. Da je izlapeo, prosto bi mu na keca reč ne bi rekao. Ja mislim ovako, Miljana. Ovaj će sutra izaći, ispričat će neke opšte poznate činjenice, možda će začiniti nekom sitnicom, ispričat će opšte poznate činjenice i tako će to završiti. Biće Aco Srbine i tebe. Slađena kaže, Milane, Sora bi kreću u subotu u 14 časova ispred hotela Moskve. Marko Đuković pozvao narod da dođu sa ikonama. Ide se pred zgradu predsjedništva pa do zgrade vlade, priključenje litiji monaha Antonija. Ako je iko dokazao da ikone ne pomažu, to je Antonije. Ja ga mnogo volim. Ali ubedljivo je dokazao da ikone ne pomažu ništa litiji. Jednog dana kad Vučić padne za 20 godina, oni će reći, eto vidiš da ipak pomaže. Ali to je mit. Aleksandar kaže, pa abstinenti, izađite i glasajte, ne sedite ko babe po kućama tog dana kad nas odlučuje sudbina. Aleksandar je potpuno svejedno, i abstinenti ne mogu promene odnos snaga. Ne postoji nikakav, zapravo postoji obrnut dokaz, što su idealno nekim izborima. Pretpostavka je da abstinenti sede kod kuće i kad bi izašli iz kuće glasali bi protiv vlasti. Međutim, ispostavilo se kako se povećava izlaznost, tako se povećava i broj glasova za vladajuću stranku. I ona od abstinenta vajde. Tako da je potpuno sve jedno, to su iluzije. Mićo kaže, druga faza dijaloga vlasti i opoziciju u izbornim uslovima uz posredstvo EU otpočela je sastankom Ivice Dačića i Davida McAllistera, pa domaće stranke sada već je u koga će delegirati za pregovore. Pazi, počelo je, ali se još ne zna sa kim. Za sad razgovaraju Dačić i McAllister, a opozicija još nema pregovarača. Ozbiljnost na nivou. Ćao Veco, ćao kolega, nema slobodnih medija, kupili za džabe, inače bolnice pune korona, korona posle vakcinacije podivljala. E, moj vajde, Dudovača neka se pominje, dobro. E, Gir Hammer kaže, dobro večer, gospodine Milane, vaše mišljenje o Stephenu Kingu i njegovim delima i koji je vaš omiljeni film zasnovan na Kingu i knjiga? Moj je definitivno Shining, ali možda zbog glume, ovo kao se zove Jacka Nicholson. Odigrao je veliku ulogu. Opet, s druge strane, ja ne mislim dobro. Meni ta horor književnost bez veze. Ne mislim ništa nešto naročito o tome sad sjajno. Niti on neki stilista, niti nešto. Ali zaboje, momenat zaboje, što si, to je to. Aleksandar kaže, koje opozicije Milane pola DS-a i DSS-a i ostavi članova dosovi kreslova danas u SNS-u. Cela naša opozicija greje klupu i nada se će zapadne gazde da ih uvedu u igru ako Vučić ne igra po notama zapada. Samo to. Samo to. Stafa kaže, stalno trube da sva policija nije korumpirana i da je većina policajaca poštena, ali moraju ćutke da gledaju kriminal u MUP-u i da zadrže posao. Pošteni, a znaju za kriminal i ćute, obećavajuće za sve nas. Tako ti to ovde, tako se to ovde gleda. Tako se to ovde gleda. Danas mi priča moj drugar, zovimo ga, na primjer, šta ja znam, Salko, tamo u federaciji, da je veliki animozitet prema policiji, da mu kaže drugar, s kojim se drugar druži, kaže, narod kad bi mogao sve bi nas pobio.
tako i to. Ne znam da li je to tačno, to je doživlje jednog puba, jel? Ali u celoj toj priči možda ima smisla. God se kaže, teško kaže, Radule nema ikone. To mu je ozbiljan propust, ali nosit će tablice sa vičanskim pismom umjesto ikone. Milivo je, kaže, imamo i mi bisere za izbore u smešnoj trci novog jezika, kao na primjer Nepoklek, Starocvatnik, Koleno preklono, dodajem ja, jel tako? Pa ja ne govorim o Hrvatima, posebno. Rinde budala svako ko pokuša da planira jezik. Hrvati taj govor neće prihvatiti, kao što mi nećemo prihvatiti izraze Nepoklek, Starocvatnik i tako dalje. Ko će to prihvatiti? Nikada Duško nije rekla. Pozdrav gospodine Milan, interesuje me šta mislite o vas i Pelagiću, poštovanje vama i svim pratiocima. Vidi sad Mačkar, tako se potpisuje. Ne, Mika Car, izvini, molim te, ne vidim. Pročitao sam, mislim, sve što je Vasa Pelagić napisao u vreme moje mladosti, odnosno ne u vreme moje mladosti, nego u mojoj kući on bio kao neka vrsta uvažene persone. Vasa Pelagić je bio ono što je najgluplje što možda budeš, to je prosvetitelj jednog naroda. Prosvetitelj. To su ljudi koji zaista nije čudo što je završio u Ludari. Prosvetitelji su stalno nešto na 120% mogućnosti, stalno imaju te neke epinapade, ono, prosvetiteljstva i ovo, pa do današnjih intelektualaca koji stalno prosvećuju srpski narod i te stvari. Sve to bez veze. Što se tiče njegove narodne medicine i svega toga, ona je u onom trenutku bila na nivou medicine tog doba. I on tu ni posebne rezultate postigao, ni posebno loše rezultate. Prosto to je bilo to doba i medicina tog doba i to ti je to. Nema sad nešto drugo se kaže o tom. Šone kaže, navodiš 54, pa jel stvarno misliš da će ova manjina zauvek da trpi glasačku mašinu iz javnog sektora i njihovih porodica? Evo ja ti tvrdim da će dome doći kraj i da će se konačno poubijati kao 41. Šone, manjina nema testise. O tome se radi. To nije agresivna manjina, to je kukavička manjina. Ona ne može pokrenuti ništa. Čak i ako imaš ti u Srbiji nekih 1000 momaka koji imaju testise, oni ne mogu se povežiti među sebe. Ćao, Nemanja. Kaže, Josip, te riječi služe da zabavljaju Srbe. Ja nisam znao za to, ja sad sam čuo. Ko će to bre, pazi, Josipe, niko normalan bre neće koristiti te gluposti. To jezik ne može se uplanira. To su gluposti, jezik je živ. Ili nije jezik, ako nije živ, onda nije jezik. Ćao, Megdine. Ćao, Gornja Mala, ćao. Muškara 45 godina je priveden jer je sa 2,33 promila alkohol u organizmu vozio viljuškar u Batajnici. Utvrđeno je da je radna mašina nije registrovana i da je muškarac pijan. Sve čestitke. Sve čestitke, dakle, ako je to uspeo, mislim, meni više ne bi vozio ništa, ali ajde sad. Dobro. Milan, hoće li nama matorima ostatak života proći neki virus i mentalno ropstvo? Da, definitivno hoće. Definitivno hoće. Ćao, Aleksandre, Stipe, kaže, potrajeće mirni nemir. Da. Da. Aleksandar kaže, nažalost, Milane, čini mi se da ćemo u Srbiji duvati ovaj politički balon dok nam ne pukne u lice. Realno očekujem za godinu dve građanski rat u Srbiji. Ne, apsolutno ne, nema materijala. Nema materijala, za građanski rat nema materijala. Nema ljudi. Nema organizacije. Tebi čak i građanski rat mora vodi neki Tito i neki Draža. Ti ne možeš da imaš građanski rat onako na nivou dve ulične bande. Jer ipak na jednoj strani stoji sistem. Znaš, stoji sistem koji ima svoje igrače i na drugoj strani mora stoji organizacija koja ima svoje igrače. Ta organizacija se ne nazire uopšte. Srbima ja nikad ne bih savjetao se tuku s policijom ako ne znaju šta tačno hoće posle. Jer jedino ako tačno znaš šta hoćeš posle, ima smisla, trpiš batine. A
ako ne znaš šta hoćeš, ako hoćeš da ode Vučić, da ti dođe Jeremić ili Đilas, onda ti stvarno ne znaš šta hoćeš. I zaslužuješ svaku batinu koju dobiješ, mislim, to je tako. Goran kaže kao laik da napravim spisak mera koje bi bilo uspešnije od sadašnjih. Uf, strašno. Nikola Lubovo kaže Dejan Lučić obelodanio postojanje Zaječarskog crnog mesta. Čito sam, odnosno gledao sam. Poslao si mi klip. Što je do sad to krio od nas? Evo ja ga grdim. Zašto to nama nije rekao pre 10 godina? Jeste pominje neko Zaječarca crnog plemića. Što nama nije, što nas 10 godina ranije zavlačio sa masonima i Bilderbergom i K300 i ovo što nam nije odmah rekao da je crnog plemića? Što nam je to tek sad otkrio? Valjda kruna karijere je veme. Što ne kaže... Pita, dobro reče, pitanja vakcine i korone, svi smo na istom putu, istoj paradigmi, korona, zakoni, strah, propaganda, vakcinisanje, ludilo ili naivnost, ali sve zajedno, svi zajedno prešutkuju stvarne probleme. Ja čak nisam siguran da će korona, kaže Fauci, onaj, tako zove, američki epidemiolog, kažu vodeći. Ko će znati šta je vodeći, ali recimo da je neki tamo krupna zverka neka. On kaže da ćemo i 22. nositi maske. Ako je virus iz prirode, ako nije dorađivan, on začudo sa svakom sledećom mutacijom jača umjesto da slabi. Zapravo bi većina mutacija, po logici stvari, trebalo da bude slabljenje virusa. A on ne pravi tu grešku, on je sve jači. I može lako se desiti da ćemo umreti s maskama svi, 25. 6. 7. i tako da. Slušam danas BiH medije, kaže Megdin, bošnjačke ingerencije, slušalci kidaju lanac na 5000 doza i java. I šta može se kaže na to? Dono je 5000 doza vakcina i kupio je bošnjaki time. To smo mi. To smo mi. Ovde da je doneo, kako se zove, sad treba se setiti, Bože moj. Koga hoćeš da je živ Juka Prazija, nego nije Juka Prazija, nego ovaj drugi što je iz Srebrenice, koliko. Da je on doneo vakcine Srbijom, mi bi ga ovde veličili. To su narodi bez mozga. Frau Angela, kaže Ivo Pitar, Vučić je namijenilo ulogu lidera u regionu. Vučić, poput jedan mraza, dijeli vakcine i skupljuje svoju poganu dušu, glumi duše brižnika. Pitar, Angela je i sama vrši ulogu, ona ne može da dodeljuje uloge. Ona je takođe glumac. Ona je postavljena tu da sluša evroatlantske gospodare. To i radi, dosta dobro. Nedostojni kapetan kaže, popovima fali samopouzdanje, tajkunima priznanje, pa su se našli na sredini. Poštenima svaka čast. Znači, šta znači pošten? Ja ću vrti. Keva, ja ponovo fasovali koronu, kaže Vuk, haos u zdravstvenom sistemu, savjetujem da se unapred pripremite ukoliko se zarazite. Jake doze vitamina D, Q-enzim, aspirin i barem dve kutije fenomicina. Neko je sa srećom što ti kaže. Kaže, Dragoslav Milane, ako ništa drugo, Luj 14 ima ozbiljnu vojsku za razliku od našeg Lujka 14. Ogromna je razlika. Luj 14 je bio ozbiljan, veliki vladar. Ali zaista veliki vladar. A ovi naši nisu vladari. Nisu kolonijalni upravnici. To je bitna razlika. Ti u vreme komunista, ja ne znam kako je pre bio, ne mogu da kažem, ali u vreme komunista nisi imao u politici ljude ovog ranga. Dakle, čak i predsjednik mesne zajednice je bio autonomniji u odlučivanju nego predsjednici država danas. Izvesni Aleksandar Despotović kaže, veliko poštovanje prvo za našeg brata Milana, za admine i za sve pametne ljude na četu koji nesebično dele svoju mudrost sa ostalima. Hvala, co. Hvala. Kaže, stigo ovaj kockar...
Dobro, Aleksandar kaže, dobro, Dragoslav priča. Goran kaže, prava mera bi bila materijalna pomoć stanovništvu u vreme pandemije i uvođenje zakona koji štite podstanare, radnike koji su ostaje bez posla i tako dalje i tako dalje. Uopšte nisu važne prave mere. Važno je da mere mogu, svi razmišljaju pogrešnu ključu. Ti ne, naravno, znam da znaš, nego narod razmišlja u veoma pogrešnom ključu. Oni razmišljaju koje mere bi bile prave. Jedine prave mere, gledano iz ugla Aleksandra Vučića, su one mere koje njemu dižu rejting, a ne mere koje nama nešto donose. To je poenta cele priče. Tako ide. Dobro, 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 čekaj. Milisav kaže, razmišljam šta je to hrišćanstvo donelo Srbima, a ranije nisu imali. Jedino što mi pada na pamet, sahranjivanje pokojnika, jer su i Sloveni spaljivali. Ta promjena nije beznačajna, imali tu logike. Pa mi zapravo ne znamo tačno da li je... Vlada Ćorović piše u istoriji Srba da je sahranjivanje počelo već oko 9. veka. Znači, otprilike, pa mogu bi biti u pravu sa primanjem hrišćanstva, ali pitanje je šta je seljak uopšte primao od tog hrišćanstva. Ne znam, ni moj, ni tvoj deda nisu govorili grčki. Nisu mogli da čitaju sve te pradedove, jel? Nisu mogli, jer su bili pismeni, a nisu mogli da čitaju sve te spise osim na grčku. Šta je od hrišćanstva uopšte dopiralo do Srba? Šta je od katoličanstva dopiralo do Hrvata na latinsku? Šta je do običnog muslimana kod nas, koji je govorio slovenskim jezicima, jel? Šta je dopiralo od arapskog i persijskog jezika, jezika islama? To je, uopšte se nije radilo učenoj teologiji, radilo se nekim sasvim drugim stvarima. Ništa nije dopiralo. Tako i ovo, sahranjivanje pokojnika kaže da su Sloveni zaista spaljivali leševe, ali ja mislim da je to danas vrlo teško utvrditi. Da li je to direktno povezano sa hrišćanstvom ili ne. E, gde si, Zvonimire, živ bio, dobro večer, dobro večer. Pere kaže, dobro, kaže, Sanja kaže, pozdrav Milan, ako može tvoje mišljenje, zašto se fakulteti sve manje spominju, sve je donekle bar polovično otvoreno, samo studenti kao da više ne postoje, fakulteti postaju online kurse. Što se meni tiče, pazi, ja verujem da je naša premijerka završila tako neki fakultet online. Viš kako briljira, znači, može. Može online da budeš ozbiljan intelektualac. Ja bih to uveo od osnovne škole, vrtiće, online. U vrtiće, sve je online. Pazi, dobar deo stvari čovjek ne nauči u škole. Škola ne služi da te nauči ni fakultet, da te nauči nekim velikim stvarima. Služi samo da te pripremi za učenje velike stvari. I to zaista može i online, ali mora dobro te pripremi. Ne možeš da brkaš jeli jer, ne možeš da lupetaš, da izmišljaš bilijarde i te stvari, to deluje groteskno. Škola mora te pripremiti do jednog nivoa. Pre svega nivoa opšte kulture, to je zadatak srednje škole, a ne fakulteta. Fakultet ne utiče na opštu kulturu, on mnogo uže to postavlja. Može, zašto ne škole, fakulteti online, sve može online. Operacija online, sve može. Ovo je zemlja u kojoj može sve. Slaven kaže, ali čak i posle više vekova med Srbima niko ne objasni kakav je to Bog koji te tera na prostoru koji se zove Šumadija, slaviš pesak i raduješ se smrti. Pa ne znam sad ja, znaš, ne znam za to ko slavi smrti, to, ali možda. Možda, ne znam. Ja ne poznajem te rituale. Dobro, Vladan kaže, pozdrav svim slušalcima, čekaj, Vladane, pobeže mi poruku. Čekaj. Čekaj, ode oko, pa kad ode, ode. Bože, kako ode. Evo ga, pozdrav svim slušalcima. Kada je bila pozadnja grad Subotica, poslao sam poruku koja nije prošla jer sam rekao mišljenje o novoj fontani, a da ne pričamo o završetku pozorišta o Subotici. Bože, Vlado, nema veze s tim, propustio sam poruku, evo zamalo opet da je propustio. Mnogo toga ne mogu da ispratim sve.
sam ja mato čovjek. A ovaj, prošli smo pored te fontane i ako, ne znam kako ti mišljenje bilo, ali ako bi mene pitao, ako mišljenje na onu fontanu iza spomenika Jovanu Nenadu, ona je potpuno bezveze. Super je moderna za ono okruženje, uopšte sam gledao, ako je to bilo pitanje. E, dobro, Đorđe kaže, nisam zlonameran, ali me čudi što se Vladica toliko interesuje za ove stvari. Aha, puf, ne znam ja. Duško kaže, Miljevo, ima i serija video snimaka gde glumice upadnu, a dobro, bre, gde sam ja otišao sad. Stvarno ne može se raščivija više koja je poruka. Boga mi kaže, Ružica voli kad deda primi penziju, ako nije već rečeno gde je stari gospodin Milenković zaradio tako dobru penziju. E, moj otac je bio rukovodilac, ono što kažu, u privredi. Bio rukovodilac velike firme i uspešne firme. Tebe najpovoljnija za obračun penzije. I to je bio taj moment, tad su mnogi ljudi koji imaju velike penzije, tad su otišli u penziju. Moj otac čak nema ni pun staž. Ima 38 godina staža, ali on izračunao da će mu bolje biti da ode s 38 godina, računajući jednu godinu koja je povoljna, nego otići sa 40 godina i računati inflaciju i sve ono. Tako da, da je u tom smislu pametan. Vidi kako mi se koleba stream, nešto teško ide internet. Da, pretpostavljam da puca. Ništa, onda ćemo i završiti emisiju. E, sami imali ovdje nešto što vredi pročitati, dobro. E, Viktor kaže, samo te pozdravim Milane, u neku sam gužio pa te sve odslušam odloženo do večeras, moram da pohvalim posljednjih nekoliko izvanrednih emisija, uživao sam u svaku minutu. Vidim i po komentarima da si u top formi. Vidio bi šta je top forma kad bih ja radio dve emisije nedelje. Ili tri, vidio bi šta je top forma. E, ti imaš tu statistiku, ja sam utisak da ti slušanost značajno raste, što mi je mnogo drago. E, to raste u platojima, to ne raste linearno. To vučeš 6-7 miljada, 5 iljada, 4 iljada, 3 iljada, vučeš po 6 mjeseci, pa onda skoče na nekom trenutku za iljadu, pa se opet umiri i tako. E, Mila kaže, moram još ovo da reknem, sinoć jedan slušalac, čekajem da se još koleba stream ili ne. Samo jedan trenutak, ako se koleba stream da završi emisiju, nema svrhe da... Evo ga izaslužio, opet se vratio, dobro. Gdje sam stao? Ovdje. Kaže, moram još ovo da reknem, sinoć jedan slušalac napisao poruku kako je kupio dva bitcoina, vjerojatno se ne piše ovako, ti si prokomentarisao da je on boga čovjek i ja sam to pomislio, međutim on je kasnije objasnio kako je zato dao oko 1500 dolara. Pitao danas jednog poznanika koji to radi duže vrijeme, da li je jedan bitcoin 50.000 dolara. Znači, ili nije kupio bitcoin već neku drugu valutu, ili ga je neko zeznao. Ja toliko, ne, kupio deo bitcoina, ono, njega cepaš na neke deliće. Jutro sam pitao jednog doktora koliko ima u našoj bolnici trenutno bolesnika od covida, reče da ih je jutro bilo 70 u Čačku. Nije malo. Možda Vučić sutra izađe i kaže zašto lažete da sam rekao da ću u četvrtak saopštiti nešto što će šokirati celu naciju. Ja to nikada nisam rekao, nikada. Je bi te iznenadilo. Može bude sve. U rasponu od toga da cepne nekog krupnog, do onoga da ne kaže ništa. Ja tipujem na ovo ništa. Crnjanski u Selbama piše nešto o tom sahranjivanju za Sorabe. E, tako nekako ih naziva, da su im Austrijanci na čelu sa Marijom Terezijom zabranjivali nošenje pokojnika kroz to mesto uz pratnju crkvenih zastava. Jeste to 18. vek, ali ima neke osvrti na običaj iz turskog dela Srbije. I Zoki kaže, stream, to je to. Kaže, možda nije za program, na svaki 100 vakcinisanih Srba vakcinisat ćemo jednog Bošnjaka. Što nije za to? Ljudi, hvala što ste... Konečno! Ju, Izvinite, zvečala sam se opet, šta treba kad da kažem. Pa ne treba nikad ništa kažem. Može, čutiš, a može kažu bilo šta. Nema scenarija. Hvala još jedno što ste bili stavno. Gledamo se sutra ovo isto vreme i želim vam prijatno večer. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plače. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I gdje si ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program.
gde baš ovo nađe? Ko laže, taj krade. Bože, bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazi u Evropsku uniju. Pa to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja to pišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Dobar dan, dobar dan, dobar dan!